gospodo, zagrejte svoje dlanove, otvorite svoja srca i spremite se za spektakl. Počinju Zvezde Granda. Poštovanje, dobroveče dragi ljudi, poštovani gledalci, dobrodošli na najgledaniji show program u regionu Zvezde Granda. Tako je, Zvezde Granda, svi smo spremni, naravno, dobroveče i sa moje strane i sigurna sam da ste spremni za sve ono što će doneti naši takmičari, a i naš stručni žiri. Jeste, pre toga da se podsjetimo ko su naši prijatelji. Prijatelj emisije je Vitalisov Venogil koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama, biljne substance, vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama. Uz Venogel vaše noge će biti lepe, lake i negovane. I ove sezone kompanija Moravka je prijatelj emisije. Kafe, kafica i vafer napolitanke su pravi izbor za one koji traže više od svakog trenutka. Probajte! Net TV Plus za sve naše ljudi u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala, na svim uređajima uživo i 7 dana unazad u okviru jedne pretplate, bilo gde u svetu. Prijatelj emisije je i Vitalisov Sports Cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga i šijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Prijatelj je i Jamajka, tako daleko, tako blizu, energetsko piće sa tutti frutti ukusom. Inspirišite se jakom energijom, podignite vaš tonus, Jamajka boost your spirit. Auto Čačak, generalni uvoznik brenda Škoda za Srbiju i Crnu Goru, pobedniku od takmičenja Zvezde Granda dodelit će automobil Škoda Kamiq. Mala pauza pa nastavljamo. Vino, ajmo, dalje. Da, da, aplauz za našu sjajnu ekipu koja je na svojim pozicijama raspoložena kao i uvek. Molim vas, ne štedite dlanove za Dragana Stojkovića Bosanca. Osmeh na licu, njegov je tu, kaže dosta. Odmah pored njega, Miligram, Aleksandar Milić, zdravo. Dobroveče, dobroveče sam. Dobroveče Bosanac, dobroveče sam vam. Snežo, dobroveče. Snežana Đurišić. Dobroveče, hvala. Idemo dalje. Sa nama, prvi put, Vučić. Sanja. Da, inače je da se gledalci ne uplaše, ja sam ovde jednokratno. Znači, Marija se vrlo brzo vraća, ali ja ću se truditi da revnosno glasam i ocenjujem i naravno pratit. Da ne podležeš pritisku. Ona, ona je već u svoj fazon. Da, moram da priznam da mi je Marija rekla nikako da ne podležem pritisku i da glasam savesno i vrlo objektivno. Tako brzo da mene će očekujte, to da te prođe. Britak jezik, jako će mi... I samo takvu energiju. Da, moramo da konstatujemo, pošto naš kontrolor vodi evidenciju o svim ljudima, koliko je ko puta bio i ko nije bio. Prvi put se evo desilo večeras da posle 8 godina Marija Šerifović je sprečena da bude i da brani broje svojih kandidata, a Sanji želim u svakom slučaju dobrodošlicu, osmeh na lice. Sa nama je i Dragan Kojić Kebab. Hvala lepo, pozdrav svima. Lepo je bilo družiti se sa vama, oprostite, u prošloj emisiji ako sam malo pretarao sa svojim monologom. Čuli smo, hvala lepo Kebo. Šta je sad? Dovoljno, idemo dalje. A idemo dalje, dakle da čujemo tvoje sa nama. Svetlana Cecana Žnatović. Dobro veče, dobro veče, dobro veče. Violeta Viki Miljković. Dobro veče, Viki. Isključili su me pre početka. Uključi se na vreme. Što je sigurno, ja sam se uključila, oni su mene. A oni su te. Da, što je sigurno, sabotaža. Kako ti opet sediš pored Cece? Pa, tako mi palo. Pa i dodelio mesto. Ždrebanje. Da. To reče, bilo je ždrebanje, Đorđe David. Zdravo, dobrodošao. Ćao, Zemune moji. Ćao, Ćanč. Dobro večer, Đorđe. Čuli smo ga, možda i videli, je li tako? Tako je, neizostavni gospodin na svojoj poziciji, Saša Popović. Da, dobro večer, druga emisija, osmog kruga. I već sledeće subote smo u devetom krugu. Znači i večeras nas napušta jedan muški kandidat i jedan ženski. Još jednom, dobrodošlica za Sanju Vučić, naravno. Ponovit ćemo da Marija... Posle 8 godina, evo, prvi put je zaista bila sprečena, vidjet ćemo je tu sledeće subote.
Naravno, dobroveče Sanja još jednom, jedva čak tvoje komentare. I spremni smo naravno za prvi takmičarski par, pa da ne dužimo dalje. Pređimo na muziku. U prvom duelu imamo dva muška kandidata koji imaju svoje vreme i šansu da se izbore za svoje mesto na ovom zvezdanom nebu. Ne štedite dlanove za Dejana Dačevića, 24 godine, Čajnić, Bosna i Hercegovina, njegov mentor je Marija, večeras Sanja. Rija Drahmanović, 26 godina, dolazi iz Donjeg Vakufa, Bosna i Hercegovina. On je radio sa svojim mentorom, Viki, koja je već u svojoj poziciji. Momci, ja vam prepuštam binu, a vi dajte sve od sebe. Sreća! E, kreće prvi Dejan Dačević iz Čajniča, tu je tata, već dobro poznato lice. Princ na konju belom, prva pesma. Šaban Šaulić je u pitanju. To je pripremio on sa Marijom, međutim večeras je tu Sanja Vučić koja menja opravdano odsutnu Mariju. Pa da vidimo kako je to vaš sin pripremio osmi krug, čuli ste sami. Jasno. Svaka čast. Svaki čovek ima slabosti i mane, a moje su eto društvo i kafane. Zato me ne pitaj ni s kim sam, ni gde sam, prihvati me samo razne faze smo prošli. Treme straha, privikavanje na scenu, vežbanje rada, da se izabere prava pesma, da se osjeti ritam, da se ne bude dosadan i stereotipan, da se ima neka karizma, mnogo zadataka da bi se dobila prelazna ocena. A posle pitanje šta će ko raditi. Veruj meni ljubavi, da na svetu celom ne postoji nigde princ na konju. Evo ga, Rija Drahmanović dolazi, ovde je naš takmičar iz pre tri sezone, ali tako beše? Tako je, tako 2020. je. 2020. 2021. jest. Da, to je kad je Mahir pobedio, jest. Ti si došao do finala, jest. Đorđe David je bio mentor. Đorđe, Đorđe. Gdje su sada Šerif Konjević? Su sada one usne što mi isa lice griju, gdje su one tople ruke dok snegovi dušo viju. Gdje su sada one usne što mi i sad lice griju? Gdje su one tople ruke dok snegovi dušo viju? Tražim je već poljskim cvijećem, Keba je dao glas za Rijeda. Rijed je rešio od kada se obrio glavu da menje imidž.
sad je malo do duše u fazonu gara visoka, češir. Jeste. Dobro, i malo neka, da kažemo, letnje izdanje, košeljice. Mi se docenjujemo. Tražim je meč poljskim svijećem, gdje na ljubav sve miriše. Tražim je na stazi sreće. Da idemo dalje, dva glasa za njega, tri glasa među vremenu za njega. Ponovo Dejan Dačević iz Čajniča. Kao što smo rekli, ovo je jedan bosansko-hercegovački derbi. Čajnič i Donji Vakov. A, kaže Dejan, oženjen sam. Ti još? Da znam, ali... Jesko sam. Da, da. Dejan Matić. Ono na šta sam se navikao, od toga bih se tako teško odvikao. U krvi mi je to da budem slobodan i da u žitku prednost dam. Kafane, lude, žurke, fletovi i gresi, uvek se desi sve što mora da se desi. Pa ako nekad malo s puta baš iskrenem, neću da ubedem. Oženjen sam ako momak živi, drumovi su moje ulice, dok me ima neću da se smirim, jedno bojem, bojem za uvek. Oženjen sam ako momak živi, drumovi su moje ulice, dok me ima neću da se smirim, jedno bojem, bojem za uvek. Jedan glas, Sanji se raduje, Sanji umjesto Marije, ponavljamo još jednom, rekla je da će da se bori svim snagama za kandidate kao da ih je ona pripremala, dala je zakletvu, pre svega Mariji, Pavlo i Grandu, da će da bude, evo vidite kako tera, da će se glasa. Oženjen sam ako momak živi, drumovi su moje ulice, dok me ima neću da se smiri. Jednom bojem, bojem za uvek. Oženjen sam ako momak živi, drumovi su moje ulice, dok me ima neću da se smirim. Jednom bojem, bojem za uvek. Hvala Dejane, idemo dalje. Rija Drahmanović ponovo iz Donjeg Vakufa. Izađi mala, a? Feri Davzić, druga pesma. Ti si gledan pevao pop muziku, da kažemo. Otpio sam i Šabanovo, jer Milo se tam vole. A tu nisi baš ovako zakučan na jednu. Jesam, odličan bio. Ma najbolji, vjerujem bo. Ja sam noća snio da sam s tobom bio, ali to je samo san. Lijepa si mi bona, slatka ko bombona, ko najljepši maj. Lijepa si mi bona, slatka ko bombona, ko najljepši majski dan. Izađi mala, izađi mala, izađi bar na čas. Hoću da te vidim, hoću da te ljubim, hoću da te čujem glas. Izađi mala. Biće veselo ovde, a? Da ima dalje ima. Da, jer te vrati ovo u vreme takmičenja? Pa jes Boga, malo prije kad sam došao ovde, osjetio sam nešto ono... Neka? Jest, neke uspomene, ali sad je to sve lijepo. Sad, u onom trenutku je bilo malo teško, ali sad je to. Kad znači, sjetim ti neke uspomene. Znači, podržavaš sve ove. Kako da ne? Izađi mala, izađi mala, izađi bar na čas. Hoću da te vidim, hoću da te ljubim, hoću da te čujem glas. Izađi mala, izađi mala, izađi bar na čas. Hoću da te vidim, hoću da te ljubim, hoću da ti čujem glas. Bravo! Ajde, še, malo vreme na našem slučaju.
od žirija. Da vidimo 6-4, bravo! Čestitke 6-5. I zaista... 6-5, bravo! Na kraju možemo samo konstatovati... Pa šta radiš to? Da li je to to? Da li vam treba još malo vremena? Pa glasno si bre, šta? Ne može, gotovo je, završeno. 5-5. Pa nije bre, bio je 6-5. Ne, ja hoću da čujem Kebu uz dužno poštovanje, šta vam se nije svidalo kod mog kandidata. Čekaj, Sanja, čekaj. 5-5. Bilo je 6-5 je bilo. Ko je po, neko je povukao glas. A, Bosanac je povukao. To ne može tako. Može. Kako može? Pa ima prava da povlači glas. Nema prava kad smo se mi već izgrlili i izljubili. Ja sam izašla. Požurila si, Viki, ja ne znam što ti gaš. E, to se i meni desilo. Sad vidiš kad ste mi to uradili, kako izgleda. Nije tako, to nije fair. Kad ja ljubim i ovo se... Čekaj, samo polako. Ja sam pitala lepo, ja imam 6. Bravo, bre! Nisi fair. Vidi. Nisi fair, nisi fair. Čekaj, samo polako da čujem Bosanca šta se desilo. Molim te, izvoli Bosanac. Pa, ovde je bio jedan onako dobro nameran prečutni dogovor da ih čujemo u natpevavanju. Međutim, Keba je bio rekao ovako, da, Keba je malo a nije glasao i onda sam ja napravio da bude 5-5 iz prostog razloga jer nije fair Kebo da držiš. Ja nisam učestvovao u prečutnom dogovoru. Jesi. Gledao si sve vrijeme šta mi radimo i rekao si okej i eto, to je to. Znači, sad sam ukapirao sve. Kad Marije nema, Bosanac, onda se Keba... Mangupira. Teo sam kažem, uskurnju, mislim, mangupira, je tako? Kad mačke nema, mišljavi kolo vode. Samo ti možeš da mjaučeš do ujutru koliko hoćeš. Ali me interesuje jedna stvar. Šta te je to navelo, odnosno da obrazložiš zašto kandidatu broj 1 nisi dao glas? To će upravo razložiti, a zašto je Zjedija doštećen? To je prvo pitanje. Čekaj, Viki, molim te, Goras je otorokuše. E, Viki nije okula štikle koja je potrčala da se zagrava. Čekaj, spreman sam da objasnim. Neko objasni zašto je Zjedija doštećen. Za kakve to veze imaš? Da li je Keba glasao ili nije glasao, ja u to ne ulazim. Ali ako je Rijadu dato 6 glasova, zašto mu je oduzeto? To je sad pitanje. Čekaj, Bosanac je rekao zašto je oduzeto, ali ne znam, ja nisam gledao u žiri i ne mogu da znam u kom trenutku je on oduzeo glas. Kasno je oduzeo glas. Kasno je oduzeo glas, ja sam izašla i pitala. Tako su i meni uradili. Samo moment, samo moment. Čekaj, Mili. Mili, da li ti možeš uvijek da pričaš u svakoj mi rođi čorba? Ne. U svakoj čorbi mi rođi. E, sad ne možeš da pričaš. U svakoj mi rođi čorba. Hoću da čujem Anu, pošto je Ana poštena. U trenutku kad si počela i kad si bila na sredini, da li je bilo 6 glasova? Tako je. Daj glas 6. Moramo biti ispravni. Daj glas, ne, ovo moramo. Viki. Tvoj kandidat je prošao i mislim da je to zaista pošteno. Prema tome, Keba je dao svoj glas kandidatu broj 2 i kod njega je to tako. A sad će da obrazložim. A što meni nisi povukao tako? Čekaj. Ali ja ništa nisam krivo. Eto, vidiš što mi si Miliju izašao tako u susret. A kad sam ja bio tamo... Ali zašto Rijad da ispašta? Zašto ja da ispaštam što Keba nije dao glas? Kakve to veze? Nećaš se, ne vredi. Sad više, kad isključim nekoga i na televiziji ne možete se čuje. A što ne bi još pevali? Nemo preci nepravda. Nepravda, reci ti nepravda. Snimaju reportažnim kolima. Isključite i Bosance, hoću da čujem Kebu. Nikakav prečutni dogovor, u nikakvom prečutnom dogovoru nisam učestvovao. I nisam psiholog da analiziram tvoje face, Dragane. I uopšte me ne zanima tvoja face, ne znam šta misliš. Ja glasam po srcu i po mozgu. Idemo, ovako. Pogrešno. Dejane, ti si pevao veoma zahtevnu pesmu i ja sam mnogo osetljiv, ne trebao mnogo, osetljiv kad neko peva Šabanove pesme. Rijad je takođe peo zahtevnu pesmu od Šerifa. Tvoja pesma, govorim o prvim pesmama, je bila neraspevana, pevao si kruto, slabo si završio pesmu, ritmički na momente si slabo stajao, inače si fenomenalna pevač. Druga pesma nije toliko zahtevna kao što i Zadnji Mala i tu ste briljirali oba dvojica. Dao sam glas da direktno prođe zato što je od Šerifa perfektno otpevao pesmu Rijad. To je moje objašnjenje. Kraj priče. Dobro, Bosanac.
ja ne znam šta... Jel se čuje? Čuje se. Ja ne znam šta je tu on perfektno otpjevao od Šerifa i da li ti uopšte znaš tu pjesmu? Ja sam šerifa, svoje izlaganje dao, a ti... Ja, evo, ja sad tebe pitam. Nemoj ti mene da pitaš, drugo, ti objasni. Tebi je srce, ovaj, ima tahikardiju, preskače, a mozak izgleda... Pa nisam ja dovoljno bio kod Bojića, ti si bio. Ja sam bio i popravio. Ja sam popravio. Ja ću tek da idem. A ti ljubiš drvo, bre. Vidi ovako, stvarno nisi fair, Bojić. Nisi fair, Kebo. Jesam. Ja ne znam otkud ti znaš toliko šta to Šaban pjevao, jer ti si već oformljena zvezda. Jedino ako ja nisi ne znam još, šta je Šaban pjevao. Još jedino ako nisi još u povoju, pa još skida Šabanove trilere koje ne možeš da otpevaš, ali dečko je Šabana sašio, ne može tačno biti bolje. Tačno. Pun glas. Tačno. Pun glas. Jer ti moraš da, ti se prodaješ za još jednu stvar. Sviraš gitaru, poštujem. Pevaš dobro, poštujem. Ali ko tebi daje pravo da si ti producent? Ti ne čuješ razliku u boji glasa. Ja neću raditi. Ti, evo, ja skinut naočar. Skini mi, sad držite naočar. Ti, ti misliš da jednu toplu boju koju ima broj kako kandidat... Kako je završio pesmu? Jednu punu boju. Ma koju bre punu boju? Punu, jedan vokale A, E, I, O, U. Ja sam rekao da je pevač odličan. Ima izgrađena, ne kao ti. Ma neozbiljan bre, on crče od smeha bre, šta se ložiš? Čekaj, šta je tačno? Nije crče od smeha. Ne, ne, ne. Ma Bozara crče od smeha. On samo kroz osmeh hoće Kebi da pokaže. Ma ne, da mu ne pokaže da sam za. A ti si sad postao advokat i od Bosanca. Izvini, molim te, ne navijam ni za koga. Jer kad tako, pošto Marije nema, sad te duša boli. Čekaj, Bosanac, moment. Gospođa sa naočarima ima neke probleme i nešto ima protiv mene. O čemu pričate vi, gospođo? Gospodine, ja protiv vas nemam apsolutno ništa, ali protiv vašeg izlaganja i istupanja neprimerenog ovom formatu je apsolutno nedopustivo. Pa ja samo kažem, da je Bosanac sve... Pitali ste me, dajte mi prostor da odgovorim, to se zove parlamentarnost. Nisi dobila glas, uskačeš na moje mjesto kad ja pričam. Ja sam sagovornik. Sjedi, molim te, gospođo, kad dobiješ glas, ti pa poveć. Pa dao mi je glas. Ti kad ti da gazda pa glas, ti let. Ti si dobio glas i napadaš mene. Isključite i Svetanu i Kebu, hoćemo Sanca do kraja. Evo ovako. Dalje, gospodine Kebo, moram, jer ti nisi ništa rekao, a prodaješ ovde ovaj maglu. Evo ovako. Ne čuješ se, Kebo. Prije svega. Ni ti se, Ceco, ne čuješ. Prvi kandidat je imao jednu manu generalnu koju ovaj koji te oštetio i nije rekao, jer nije ni čuo. Zadnji tonovi izdržavane su ti vukli na falš naviše. Za razliku od drugog kandidata koji je cijelu strofu Ja sam noćas snio pjevo falš naviše i sve ostale druge stvari koje ovaj koji se urla i dere nije čuo. A nije on kriv, on je u povoju. Čuo. Sanac, izvini, ali moram da te prekinem. Mislim, mnogo si ga otero, ali što si rekao, to je u redu. Ali pre što čujem Cecu i njeno izlaganje, hoću da čujem Snežanu Đurišić koja daleko najbolje poznaje Šabanov opus, jer s njim peva 50 godina. 60 godina, a možda i 70. Dejane, odlično si otpevao i prvu i drugu pesmu. Tako je. Tačno je ovo što Bosanac kaže. Ja bih dodala sada, ako idemo u sitna trevca. Da na svet ne postoji nigde. Pa sačekaš, pa tu si malo kasnio, ja znam zašto, jer sam pevač, da bi malo uštedeo na trilerima, a dvojke se uglavnom pevaju na tu prvu. Međutim, ti si to pevao odlično, po mom mišljenju. Hvala vam puno. Kao i drugu pesmu, bilo je tih nekih malih distona, dok je kandidat broj dva sve vreme falširao. Ako sam zanemarila tvoje falšiće, zanemarila sam i njegove falševe, pa sam mu dala glas, jer je generalno odlično pevao. Samo je intonativno se ljuljao. To znači da je jedan se ogrešio, molim te. Nije tačno, i mene sve vreme dobijete uključeno. Ja prvo ne znam šta si im Popoviću sipao ti pre pauze ovde, pre nego što smo počeli ovde. Znači, svi, Bože me sačuvaj, kao da pričaju ko da su bunike jeli od jutra. Pa zato tebi nije sipao, pa si različit od nas. Pa naravno, zato sam ja i čula. Šta pričate, bre? Ko je pevao falš? Rijad pevao falš? Rijad je pevao falš. Ajde, molim te, Snežana. Znači, vidi, ako je imao jednu frljoku, a ko je to od profesionalaca nema? Znači, da je pevao celu strofu falšu, nije tako. Niki, ne pričamo o profesionalcima, pričamo o tvom kandidatu. Pa o mom kandidatu.
tu pričam? Što Ceco? Znači da je pevao celu strofu falš, nije tačno i nije istina. Jeste. Znači, nije tačno. Jeste. Pa koliko tvoje jeste, toliko manje. Znači, nije istina. Isključite Violetu u očima. Svako mala, Popoviću, izvinjavam se, svako izađe mala falš. Svako. Dobro, isključite sada i snižanu. Sada čujem Svetlano. Ajde, izvolite, gospođo, da čujem. Šta vama nije jasno? I ispred nas zaista stoje dva sjajna pevača, to nema greške. Pa tako je, to je rečenica koja je najpravlja. Bravo, bravo Svetlana, tako je. A ljubite tvoje sale, koga najviše voliš. Tako je, nismo završili. Ne da mi ovaj Saša nikako da kažem ništa. Ma fenomenalno si pričala. Dovoljno je, to što si rekla, to je jedna rečenica s kojom si stavila tačku na ovaj... I da se ne uvaljuješ. Stvarno, svako da se... Čuti, bre, Bosanac! Hoće da te zaustavi, da ne pričaš dalje. Čuti, Bosanac! Čuti, Bosanac! Čuti! Isključi, Bosanac! Tišina! Ovaj, prema tome, mislim da je Svetlana sve rekla... Vidi ga šta radi, vidi ga šta radi, vidi ga šta radi, poganic. Ali dovoljno, vidi, jedna rečenica sve kaže. A što voliš da pričaš, ne da priča, što ne, ali to je kad se izgovori istinita rečenica. Isključite Popovića, isključite Popovića. To je kad neko kaže tačnu rečenicu, ključnu. Sad isključite, dovoljno je bilo, dovoljno si pričala. Neko priča celo tako. Dobro, ne čuješ se sada, možeš da pričaš šta hoćeš. Svetlana, izvoli, sad ću stvarno se povučem. Htela sam da kažem, ispred nas stoje stvarno dva sjajna pevača u kojima stvarno uživamo svaki put. Eto, to je to. I nema potrebe više govoriti. Pa ne, ali stvarno, to je poenta ovog duela. To je stvarno poenta. Đole, izvoli. Divno se pričala, Svetlana. Samo Marije da pošaljem tonsku poruku. Marija, tvog momka iz Čajniča, Dragan Kojić Keba, kojeg obožavaš, je ajde, vrlo ozbiljno zajedno. Samo to da ti kažem. Kako se izražavaš, bre, žene su tu. Da bi ovde svi u žiriju uživali u nadpevavanju dva fantastična kandidata. Maro, živa bila. Jao. Momci, bili ste fenomenalni, fantastično otvaranje. I to je dovoljno, bravo, odlično. Viki je već rekla svoje. Ja imam još da kažem. Mogu ja da kažem? Da čujem Sanju. Ja ovde čekam da svako ima svoje reči da završi, ja mislim da ja treba da kažem još jednu stvar. Neminovno je to što je Ceca rekla da su obojica fantastični pevači. Ja moram da stanem u zaštitu mom kandidatu iz razloga što, pored toga što je pevanje jako važna stavka, najvažnija stavka, verujem, ovog takmičenja, koliko ja imam prilike da se uputim u cijelo takmičenje, ono što sam ja primetila je da je moj takmičar Dejan bio jako šarmantan, ponašanje mu je bilo fantastično, nabini mu je energiju, emotivno je pevao, molim vas, nemojte da biste smeli. Naravno, uz dužno poštovanje, Rijedo, i ti si bio fantastičan, ali mislim da je više zračio energijom tom pevačkom. Tako da ja smatram da je bilo nepravedno ne dati poen mom kandidatu. Prevashodno, ja, naravno, Kebo, tvoje mišljenje apsolutno uvažavam, ali ovaj Šabane otpevao maestralno, izdržavanje, svaki triler na svom mestu, dinamika, emocija, nemam, zaista nemam šta da dodam. Ja bi prva bila i vrlo objektivna i rekla da tu nešto fali. Bacao je šarmante poglede i ka nama, ovamo, vas je takođe šarmirao. Isključite Sanju, molim vas, dovoljno je bilo. Bravo, Sanja, bravo. Ali, ovo mi je... Ja sam jedva čekao da dođe taj trenutak da sedi Viki i Sanja Vučić jedna pored druge. Zašto? Kada je pre jednu godinu, dve dana, neko prvi put otpevao pesmu od grupe u kojoj pevala Sanja, onda je Viki rekla, jao, kako mi se dopada ovo od ove grupe Hurakan. Ne, nije tačno. Rekla je Hurikane, ali ona nije pogrešila. Hurikana. Tako je, Sanja, reci ovim seljacima koji ne znaju. Ja moram da kažem, naše ime, hajde možda na engleskom i tako izvorno, se kaže Hurricane. Ali pošto živimo u području gde živimo, mislim da vrlo imamo otvorene varijante. Kako na engleskom? Hurricane. Kaži mi, Viki. Hurricane. Eto. Nije da ona ne... Nisam ja seljanka ko ti, čuti, molim te. Nastavi, Sanja, bilo je i hurikane, i uraganke, i oni vetar. Tako je. Svašta je to bilo. I svaka moguća varijanta se uvažava, tako da stavim na Viki strani. Tako je. Pa vidiš kako pametna je. Hurakana, vidi. Onda su blizu. Hurakana. Blizu, hurikanke. Ovo da nisi rekla Viki, hurakana, ali nema veze. Dobro, ideš, izvoli. Tako je, tako je, tako je. A što meni nisi rekao? Čekaj, čekaj. Ljudi, čekajte. Napravio sam grešku života za ovih 20 godina. Tako je. Neverovatno. Evo, i Novka se smeje. Evo, majke mi.
Kako mi se ovo desilo, ljudi? Šta? Ja ovo ne mogu da verujem. Pa Milija sam zaboravio da ga čujem. Nisi, to si namerno. Nisam, nego te Bosanac podsjetio. Nije, ovo je. Tako je. Šta ti kažeš? Hvala, Bosanac. Hoću samo da kažem jednu stvar. Rijade, mislim da ti si fantastičan od početka do kraja. Mislim da ovdje nešto malo ti je falilo one tvoje energije koju ja volim, ali sve je bilo fantastično i za glas. Ali sam htio da kažem za Dejana. Dejane, ti si ozbiljan potencijal. Ono što jedina stvar koja nije po meni bila skroz na visini zadatka i fantastična, to je, na primjer, što si proizvoljno i jako lepo, na primjer, kad se kaže princ na konju belom, ti si tu konstantno ulazio na sinkopu, umjesto na prvu. E, da. I onda si dobio osjećaj da kao da vučeš pesmu nazad. Dobro, poludeću, majke mi od ovog komentara, ali nema veze. Dobar si bio, mili, svaka ti čast. Dobro. Ana, izvoli. Toliko toga lepog je rečeno, momci. Ova emisija je jako lepo počela. Rijade, za tebe pravi roller coaster. Izvinjam se, uključite Milija. Uključite ponovo Milija. Mili, završi. Samo je to bilo što si malo povukao, gura i pesme nazad, predivan ti je glas, energija ti je ozbiljna. A to što si rekao da je glupost, Popoviću, proverio sam sa Mili, Snježanom. Mili, gdje ta sinkopa? Otpevaj taj deo. Kako ide ovaj početak? Ne, nemoj njega da pitaš, ti znaš to. Kod riječi princ na konju belom, on ne ulazi na prvu, nego je sinkopu. Pa samo otpevaj to kako treba. Čekaj, kako ide? Otpevaj ti, Popović. Aj ti otpevaj. Ne, pa ja mu nisam. Meni je pevo savršeno. Ja nemam šta da pevam. Ti si pevo meni fenomenalno. Majke mi. I lepa boja glasa. Tako je. Prijatno. To sam i rekao. Ali je povukao pesmu nazad, jer je pevao tu... Koji deo? Koji deo? U refrenu. Princa konju belom. Da, ja ne mogu to otpevam, brate. Pa niste Šabar Šaulić, brate. Šta ti je, brate? Znaš šta bi to zvučalo? Ali ovo što sam ti rekao je tačno, a ako hoćeš i proverio sam sa Snežom. A pitaj ga šta znaš. To znači da ti ne znaš. Ma zna on. Vidi te pita šta znači sinkopa. Ikeba. Sinkopa znači da ne uđeš na prvu, nego na drugu dobu. Baš je dobro. Stručno. Ili ti auftak. To pričamo o pesmi Princ na konju belom. Da. Ako si ti princ, šta je onda Bosanac? Konj. Ana, izvoli. Čestitke za Rijada, Rijade, imao si sreće, moramo reći još jednom, bravo za tebe, Dejane. Posle ovako lepih komentara, mislim da nema tu mesta uopšte za bilo kakvu pa. Ali reći ću završnu reč, a to je rečenicu, trebalo je da bude 6-6. Ovde je trebalo da bude neko ranje. To je pravo. To je objektivno. Jer ovo je kandidat broj 1 stvarno bio dobar. Ali to nam je što nam je. Momci, možete poći put backstage-a. Ja predlažem da nastavimo odmah u istom ovom raspoloženju. Svi oni su u trci za deveti kruga i kruga u krug je sve teže i teže. Kako takmičarima, tako i našem stručnom žiriju, jer sada definitivno odlučuju nijanse. Zato pozdravite velikim aplauzom naš sledeći takmičarski par. Aleksandra Ivanov, 32 godine, dolazi nam iz Kruševca. Njen mentor je Sanja. I Adela Smajlović, 19 godina, Srebrenik Bosne i Hercegovina. Njen mentor je Snežana. Devojke, da li ste na svojim pozicijama? Zadržite tu lepu energiju, jer sigurna sam da smo je svi osetili kada ste ušle. Izvolite i srećno. Aleksandar Ivanov kreće prva. Šta to biješe ljubav, Oliver Dragović? Gdje li si se do sad skrivao? Zna, negde si uživao. Kad god došao, dobro došao mi, jer jedno sa drugo mi smo stvoreni. Ja odavno nikog ne ljubim i spremna sam sve da izgubim. Kad god došao, dobro došao mi, jer jedno sa drugom mi smo stvoreni. Podsjeti me šta to beše ljubav i bar na trenutak.
Bravo, Vojvodina. Tako, bre! Za sada nema ocena. Samo pogledi, traženje. Podsjeti me šta to beše ljubav. Šta to beše ljubav i bar na tren biti zaljubljen i bar na tren biti Hvala Aleksandra, hvala. Tako idemo dalje, prebacujemo se iz Kruševca za Srebrnik. Adela Smajlović u timu Snežane Đurišić. Svila ljubav mila, živa mi je rana, koncem bola po mom srcu, veze svakog dana. Spavaš li, da li si tužan koja, dok more sad je tvoja obala. Ne može, ona je bolja mnogo. Koja tražim te, budim te, ruke ti hladne, tu sama živim bez nade. Spavaš li, da li si tu žan koja, dok more sad je tvoja obala. Da ti bar jednom kažem šta mi je nedelja, kad me jutro bez tebe dočeka. Ej, suzice, brojanice, more ti je postelja, prošao si sve stanice. Jedan glas Dragana Kovića Kebe za Adelu Smajlović. Ponovo se vraćamo do Kruševca. Aleksandar Ivanov, a i ti me iznevjeri. Bijelo dume. Nisi ti više. Ova je verzija Teške industrije. I što mi je najbolije, nikom na svijetu kao meni nije. Liju mi teške novembarske kiše, a ti ne pitaš kako mi je, jer ti ne. Da, uštrina scene, nikoga ovdje podošći da pomogne, da pošli dobru energiju. Žiri malo drugačije reaguje kad čuje bržu pesmu. Malo se trgnu, čekamo ocene. Kažu da me varaš. Kažu da me ostavljaš. Kažu mi da sam zavoljela drugo i da ti ništa moj.
Idemo dalje, ponovo Adela Smajlović iz Srebrnika, tata, mama i sestra. I dalje napeti kao prvi krug kad je, ajmo pozitivno, podsjeti me Marija Šerifović. Kidaš mi srce na pola kao da je od papira. Uzimaš samo najbolje, a ja ne mogu da biram. Jer ti si moj, jer ti si moj porok. Između nas je pola metra, tako blizu, a tako daleko. Ko da me je neko rekao. Jer ti si moj, jer ti si moj. Dobro, hvala, 3-3, 4-3, 5, zaokruži svoje glasove i stanje sledeće. Četiri tastera za takmičarku na poziciji broj 1, Aleksandru Ivanov, i pet tastera za takmičarku Adelu Smajlović. Hvala puno. Nemamo ponovo direktan prolaz. Da. Sanja, ti i Aleksandra, kandidatkinja broj 1, ste zajedno išli u školu? Jest. I ne samo što smo išli u istu školu, nego smo zajedno pevali u jednom etno sastavu. Zvali smo se Bele vile, ali pošto smo u to vreme bile malo korpulentnije, malo onako krupnije, zvali su nas Debele. Da. A sada da čujemo, ajde Đoleta prvo da čujemo. On je dao glas za kandidatkinju broj 2. Izvoli. Dobroveče, za obe prve dve pesme koje ste pevale, to su balade, nije bilo dobro. Bilo je dosta falša. U prvoj pesmi, kod kandidatkinje broj 1, za mene neoprostivo veliki broj. Naročito sam osetljiv na Dragojevića iz nekih svojih privatnih razloga, to nema šanse da se tako peva. Druga pesma, falio ti atak, ali definitivno ti je falio atak. Toliko ima prostora da se ubaci svega nečega gde si ti dobra improvizacija, nisi iskoristila šansu. Kandidatkinja broj 2, i pored falševa u prvoj pesmi, i pored toga što si u drugoj pesmi imala mnogo manji broj, ali tvoja energija i tvoje stanje je apsolutno bilo mnogo jače u odnosu na kandidatkinju broj 1 i odatle sam ti dao glas. Hvala. Dobro. Ne slažem. Ja se ne slažem. Ja totalno kontra mislim o Đorđe. Ajde, čujem, Viki. Evo, Svetlanu. Ne, da čujem prvo Svetlanu. Pa ja mislim da su obe imale prelepu energiju, da su se stvarno devojke potrudile. Prvo što fenomenalno izgledaju i ukrasile su nam scenu. Obe su bile po meni bolje u drugim pesmama, jer čini mi se da su se malo i opustile i dale su stvarno maksimum. Od tuda i moji glasovi za obe. Eto. Hvala. Violeta? Meni je dominantnija bila Aleksandra. I večeras mi je Aleksandra baš bila ona stara Aleksandra. Mislim da si jedan krug ili dva onako imala neku oscilaciju, što je okej, svi imamo to u životu. Večeras je meni bila fantastična i moje mišljenje je trebala da dobiješ više. Ajde, sada ne bude ja uvek kao ono trebala si 6 ili šta ja da licitiram, ali mislim da si trebala 6. Nisu bile za 6, ni jedna ni druga. Što se tiče Adele, Adela korektno, bilo je falša, bilo je nečistih tonova. Gde? U drugoj pesmi, na reči ostani još jedno, ostani još i ovu noć. Znači, zapisala sam, ne sam znala da ćeš me to pitati. Nije tu falšivo. Drugo mesto je falšivo. Jeste, tu je bio falš. U prvoj pesmi, ajde. I u prvoj pesmi, gde nisam zapisivala, ali sam u drugoj baš zapisala, jer sam očekivala to pitanje. Ma ne, ali u prvoj pesmi je bilo mnogo više. U prvoj pesmi prima volta pa vašli. Tako je. I to u prima volta. Posle, u sekunda volta je bila super. Jeste. Bila si super.
Tako da, po mom mišljenju je večeras dominantnija bila Aleksandra. Dobro, Dragane. Dragane! Dragane! Evo ga, Adela, divno izgledaš, što važi i za Aleksandru. Adela, ja ne bih dao Aleksandar glas, dao bi ti direktan prolaz, samo da u pesmi koja je veoma zahtevna, hrabrost, čestam na hrabrosti, ali si bila tonski na momente nestabilna i zato sam nagradio Aleksandru, pogotovo zbog druge pesme. Prva pesma nije valjala ništa, ravno kao Vojvodina. I tako da sam... Nije točno. Dao, eto, i jedan i drugi, da ne bi, inače po mom, Adela je zaslužila da ode direktno, ali već sam objasnio zašto sam se odlučio i to je to. Podrška dobra i oba dve puno sreće. Hvala puno. Ili obe, mislim, kako se to... Aleksandra, vidi to što si pevala Olivera, što ti je rekao da si bila ravna i da nije valjalo. Moram Kebu da podržim, zato što jednostavno on poznaje tu splitsku, razumeš, i tu dalmatinsku... Ma iskustva, hoćeš što da kažeš? Da, da, da. On se dosta družio tamo u Splitu sa određenim gospođama. Čak ih je u kuću primao i mnogo je naučio. E, čekaj. Tako da, jednostavno je... Isključite Kebu, molim, sad ja pričam, ja Kebu nisam prekidao. Tako da verujemo, mislim... Kebo, odgovori mu, ne još više biti u emisiji, saspi mu sada, pa to... Pa onako redom. Hoću da čujem gospodina Milija. Izvolite, gospodine Milije. Ovako. Gledaj, vas dve ste... dve beskrajno šarmantne ono, i devojke i izvođača. Mislim da ulazimo u fašiće ili ovo, ono, verujem ja ne bi, pošto Aleksandra je fantastičan performer, ti si iznijela maksimum neke svoje energije i to je meni sve bilo u redu. Ali gledajte, ovo je sada osmi krug. I identičan problem ima i kandidat broj 1 i kandidat broj 2. Pazi na vreme. Kada odu gore... Jednostavno, dole ste odlične, gore kad odete imate totalno pogrešnu impostaciju tog glasa, da pritisnete to gore i to je zvučalo naporno. A kad to dugo traje, zvuči i dosadno. A pesme nisu dosadne. I to je vaš problem koji morate da rješite i mislim da će dalje biti okej. I to obezbeđuje, zašto ja nisam dao nijedno drugo, da ne bude 6, jer nije za 6. Dobro, da čujem Bosanca. Tiho. E pa sad ovako... Mili, vidi sad konj kako treba da te... Čekaj, moram da idem. Vidi ovako, da bi narod razumeo šta je Mili hteo da kaže. Dobro, Kebi ne bi više raspravljao. Kafa mi se prosula, pare znači. On je moj komšija. Vidite, cure moje, i jedna i druga. U muzici postoji dinamika. U muzici postoji nešto što je tiho, to je dole nisko da bi otpjevala, a što je visoko trebalo bi da bude jako ili, draga publiko, forte. Vaše pevanje izgledalo otprilike ovako. Umjesto da bude ovako, pa ide širi i gore. Prema tome, prva kandidatkinja, beskrajno muzikalna. Fantastična si kad te gledam. Kad okrenem glavu, ja sam ti prošli put rekao, kao da pevaš u klubu, pa ne bi da smetaš kad je forte gore, ko večera, znaš, da mu zaloga i nestane od tvoje dinamike. To se isto odnosi na drugu. Falševi manje više, recimo prva kandidatkinja prvi put, najvažnije mjesto u prvoj pjesmi. Vreme. To si promašao. Vreme. Izvinjavam se, neću više. Ajde, molim te za Adelu da čujem šta ćeš da kaže. Adela je bila neubedljiva, prigušena, tanana i ništa preko toga. Ali isti problem imaju, tako? I ko ti dade prvu pjesmu, ta je pogriješio. Ta pjesma nikad, niko, nigdje, nikad nije otpjevao. Ugasi ga, više. Kako niko? Ne mogu da slušati. Ugasi ga, molim. Ajde, jutro se pevalo u Zvezdama Granda. Šta jutro? Nikad niko nije otpjevao kako i svi su padali, isto ko što padnu na onoj sandali. Dobro, ko je dao, taj će i da priča. Izvoli, Snežana. Nisam ja dala, ali nemam ništa protiv što je ona odabrala to. Pevala si je... Odlično. Nisam ja rekao što je. Ja sam se potrudila, stvarno. Pevala si je odlično.
Dala si ono što su ti oni prošlog puta zamerili, odnosno rekli kao primet, bolje tako ću se bolje izraziti, da taj glas pustiš, sad si ga zviznula, što bi rekao Keba, i bila si odlična. Imala si mali falšić, to je sve što se tiče prve pesme. U drugoj si po nekom mom mišljenju bila skoro pa fantastična. Molim te, Borisa u baražu, nemojte da odmičete mikrofon, to za obe važi, jer onda se glas izobliči i nije to to. Srećno vam obema bilo. Hvala. Da čujem Sanju. Evo ako, ja nisam sigurna da smo mi slušali isto pevanje danas. Jer Aleksandra prevashodno, pevajući prvu pesmu, sama pesma po sebi je muška pesma. Naravno da neće da zvuči isto kao u originalu, ona imala svoju izvedbu i mislim da je fantastično to izvela. Posebno po sanat što ste rekli, dinamika. Mislim da je to bilo vrlo prisutno kod njenog pevanja. Je dole, ali gore... General, pustite Sanju da završi njevo... Što se tiče odmicanja mikrofona, iz mog ličnog iskustva, meni je to... ono, iskustvo na prvom mjestu i profesionalno. To ti je iskustvo odmicanje. Ja prvo odmičem mikrofon, jer meni je degute da mi neko urla u mikrofon ovde u visokim tonovima. Ali se mora dozirati, dušo moja, da bude izbalansirano dole i gore. Nemoj nikada dozirala je. Ali meni je njen vokal zvučao fantastično kad je izmakla mikrofon. Ali meni ne. Jer ja kao neko ko peva ovakvu vrstu muzike vrlo dugo. A jesi producirala neko? Čekaj, nemoj da ja producirala. Isključite Bosanica. Ja možda nisam muzički producent, ali vrlo se bavim studijskim radom i znam kako te stvari funkcionišu. Naravno, druga devojka takođe, činim se, jako je mlada i vidim da nema iskustvo koje ima Aleksandra. Sanja, samo da te prekinem, izvini. Da. Kad si rekla baviš se studijskim radom. Da. E, znaš kad je Bosanac poslednji put ušao u studio? 1856. godine. Da, ali dobro, tu je s nama. Ajde, izvoli, završi. Da, i mislim da je nepravedno i da je sramota što Aleksandra nije dobila sve glasove. U redu, ali Mil je bio suzdržan, pa nekako ajde da mu se ne zamerim. Nisam bio suzdržan, nema šansa da je iko za šest. I gotovo. Meni je Aleksandra bila za šest. Pa, tebi možda. U redu. Ja sad možemo da raspredamo ovde do preko sutra. Nije što da sam... Isključite Sanju, isključite i Snežanu, molim vas. Što se mene tiče, obe devojke su bile jako dobre, prema tome, meni je drago da ću vas videti i slušati u baražu, a i narod. Eto, to je to. Ana, izvoli. Sigurna sam da će svi uživati. 5-4, nedovoljno za direktan plasman, ali devojke, držite se, borite se. Šta vam drugo ostaje? A mi nastavljamo dalje. Nastupi su dinamični i nikada ne znamo čime će nas takmičar iznenaditi, a boga mi i naš žiri je prilično nepredvidiv. Za par trenutaka čućemo i videti program koji nam je spremio naš sledeći takmičarski par. Elson Pilica, 26 godina, dolazi nam iz Bijelog polja. Njegov mentor je Viki. Viki je na svojoj poziciji. A sa nama je i Miki Sekulovski, 36 godina, Veles, Makedonija. Njegov mentor je Ceca. Ne štedite dlanove, podržite ih najčešće što možete, naravno. A iz dosadašnjih krugova jasno je da se od ova dva momka očekuje mnogo, tako da im ja želim da to postignu i večeras. Srećno! Samo ste vi šta? Drugovi. Zar nemirno srce moje nigde više mira nema? Jedna žena otišla je, samoću mi život sprema. Hajdemo dalje, moja tugo, tamo gde nas ne zna niko. Pričo moja iz detinjstva, na tebe sam naviko. Hajdemo dalje, moja tugo, tamo gde nas ne zna niko. Pričo
detinjstva na tebe sam naviko. Viki je zadovoljan, tapše, dobro. Goran, nije bitno što ona tapše, nego vi treba tapšu tastere. To je bitnije, kad se tapšu tastere, da. Sinan Sakić, dobro, on drži se onoga gde se pokazao da dobro prolazi tih pesama, mislim. Hajdemo dalje, moja tugo, tamo gde nas ne zna niko. Pričo moja iz detinjstva, na tebe sam naviko. Hajdemo dalje, moja tugo, tamo gde nas ne zna niko. Pričo moja iz detinjstva, na tebe sam naviko. Hvala, Elsane, iz Bijelog Polja, iz Crne Gore odlazimo za Makedoniju, za Veles. Miki Sekulovski, tu je njegov prijatelj. Dobrodošli. Dobrodošli. Direktno iz Istanbula sam došao samo. Direktno iz Istanbula. Jeste. E, tiše kerederim, tiše kerederim. Pitaj me noćas ništa, pusti me da šutim. Ja noćas treba mi. Stare rane opet peku, moje bitke daju u dušu. Ti nemaš ništa s tim, sa tvojeg izvora moja se duša napila. Žena tvojih godina i sada maburna pita gdje je utjeha, gdje je mladost nestala. Idu dani, ja ih pratim, ponekad do tebe svratim dušo. Tražim zaborav, molim sate da se vrate, tragovima njenim hodam tiho, kao da je tu, sve još miriše na nju. I dan, i jutro što će doći, nakon ove noći, noći bez sna. I 200 godina, da i brojim u samoći, od kako je otišla. U mojim venama, još je njeno otrova. A tebe ljubim, da ne poludim, samo da zaboravim. Četiri glasa. Baža maljac, baža maljac. Idemo, menjamo se. Nemoj druže, pet glasova da duše dobije Miki, posle prve pesme Parnog valjka. Sada ja sam Pilica, pesmu Šerife Konjevića peva, Nemoj druže. Za sada da vidim, da bacim pogled preko kolegije Vlade, pošto nas Vlada snima, zdravo Vlado, jedan glas. Miligram je podelio glasove za obojicu, rešio problem. Još je napredugo čekala i za mnom venula. Sad mi kaže drugar moj da je tuđa već odavno i da je s puta pravo skrenula. Nemoj, nemoj, nemoj druže, života ti tvoj. Nemoj, nemoj, nemoj tako da pričaš o njoj. Neću, neću, neću ništa o tome da znam, kao nikom u životu nikad. Voljela me žena ta. Ja on duboko priča i kada priča privatno,
Isto. I stanu? Isto ne. Sve neko dobro jutro i to, jel? Ne, sve. Stalno to. Nikad ne odem visoko onako da... Ne, samo dobro. Čak, niko kamo neko stane do žulja. Samo, ono, iz... Mislim, sa proštenjem iz stomaka, tako? Da. Nemoj, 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 druže, života ti tvoj. Nemoj, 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 tako da pričaš o njoj. Neću, neću, neću ništa o tome da znam. Kao nikom u životu nikad. Voljela me žena ta. Hvala. Dobro, Elsane iz Bijelog Polja, ponovo odlazimo za Veles, za Makedoniju. I slušamo ponovo Mikija Sekulovskog, pesmu Dino Dvornik je u pitanju. Ceca u ritmu, vi u ritmu, svi u ritmu. Prijatelj došao iz Istanbula, 1000 km proleteo, da bi čuo uživo kako Saša Popović zamišlja da igra sa Cecom. Ne, to je neka druga tema. Isto. E, tako. Dobro, zašto pravi slona od mene? Idemo, Miki. Ti dobro znaš da ja znam s kim si provela noć. I još znam da te nije bio sram kad te skidao on. Ma nije on, samo on došao u tvoj stan. Ni prvi put, ni zadnji put, bila je četa čaka za jedan dan. Zašto pravi slona od mene? Za takvo nešto nema potrebe. Ne! On je cijele noći bio kraj tebe i gurao je tamo gde ne smije, ne. A znaju svi, majke mi, niko nisam pričao. Pa šta i da jesam, ne bi mnogo lagao. Ne znaš ti, još manje ja, doznaćemo sve. Čija si i čije je to što nosiš ispod haljine. Zašto pravi slona od mene? Za takvo nešto nema potrebe. Ne, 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 ne. On je cele noći bio kraj tebe. Pa ne igra s takom. Kurao je tamo gde ne smije. Ne, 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 ne. Zašto pravi slona od mene? Za takvo nešto nema potrebe. Ne, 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 ne. On je cele noći bio kraj tebe. Gurao je tamo gde ne smije. Zašto pravi slona od mene? Da vidimo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 6, 6! 6 ljudi, čestitam vam! Wow, kakvi nastupi! Bravo! Možete se izgrliti i čestitati sa svojim mentorima. A mi imamo prvo nadpevavanje za večeras. Bravo, bravo. Šest, šest znači samo jedno da naš stručni žiri želi još jednom da čuje naše kandidate. Elsane, šta ćeš nam pevati u akapela izvođenju? Pa evo, pjevaću jednu lijepu pjesmu od Peđe Medenice. Istina je druže. Idemo kardio. Miki, šta si se ti dogovorio sa svojim mentorom? Ja jedna makedonska narodna starogradska pesma. Zove se Ja izlezi Đurđo. Pa nek ti ta pesma donese puno sreće. Izvolite, momci, i sreće. Istina je, druže, istina je sve. Noćima ne spavam, otkad nema nje. Otišli su sa njom lepi sni. Ostali su košmari. Zato plačem, Boga molim da je vratim, jer je volim. Sve ću dati, samo da ne budem sam. Hoću samo malo sreće, znam da vratiti je nećem. Imam ljubav, ali kome da je dam. Zato plačem, Boga molim, da je vratim, jer je volim. Sve ću dati, samo da ne budem sam.
hoću samo malo sreće, znam da vratiti je neće, imam ljubav, ali kome da je dam, imam ljubav, ali kome da je dam. Ja penđere, aj, ja izlezi, Đurđo, na penđere. Da gi vidiš, Đurđo, da gi vidiš, sestro, da gi vidiš, Đurđo, komitite. Aj, da gi vidiš, Đurđo, komitite. Hvala puno. Bravo, momci. Dobro. Ugasite glasove, dobro, žiriju su ugašeni glasovi. Znači, sad, zbog Sanje moram samo kažem, mora se opredeliš ili za jednog ili za drugog. Prema tome, idemo. Tri, četiri, sad. I jedan veliki aplauz za kandidata koji stoji na bravo! Mestu broj dva, Miki Sokolovski, direktan plasman u deveti krug. I naravno, sve čestitke. Elsane, ovo ne umanjuje tvoju vrijednost, samo ćeš još jednom ponoviti svoju magiju u baražu. Hvala puno. Dobro. Boga mi, ova Đurđa je Đurđa bila, tako da ću da čujem prvo Đoleta. Ajde, Đole. Đurđo, prvo hoću da te pohvalim za drugu pesmu iz jednog jedinog razloga. Ono ne koji pevaju svi je toliko dosadno da hoću se upucam ovde na stolici kad to čujem. Izimprovizovati i napraviti da to zvuči dobro i interesantno pokazuje samo koliko pevač dobro razmišlja i koliko je svoj. Bravo za to. Hvala puno. Nastavi, izvinjavam se, osam slučajno stisnu. Što se tiče prve pesme, kritika, nije duša pita, nego duša nešto pita, nije duša mekako pita. I tamo si imao pusta, nije pusta, nije pusta, nego pusta. Sad si već krenuo nešto što... Nemoj, Đole, molim te, neću da ti pustim da završim, zato što gledalcu ovo što ne zanima. Da čujem Kebo, izvoli. Ne čuješ se. Izvoli Kebo. A čujem ga ja ovde, pa ne mogu da... Pa možda ga čuje, dobro, evo, Bosanac ga ne čuje. Evo, Elsane, mogu? Možeš. Izvolite, gospodine. Elsane, od Sinana nije bilo dinamike, neubedljivo. Za druga pesma, odlična. Što se tiče Mikija, nemam zamerku. Da, hvala. Dobro. Srećno. Sanja, izvoli. Ja, da. Elsane, ono sa čim ja imam problem, malo to je vokal A. Malo je kompresovan i nešto ne izlazi kako treba. Malo pre kad si progovorio, rekao, vidi bre, koki glas iz čoveka izlazi, ali kad si pevao, to nisam čula. Znači, neki tehnički problem u tvom pevanju postoji. To, Triler, i to je sve u redu. Povedi malo račun o tom, vidim da slušaš dosta Sinana i ta boja se projektuje, ali nađi svoju, svojstvenu. Virus, bolestan je. Ako si bolestan, ne znam da li si prehlađen. Pevanje je stvarno fantastično, ali to su neki moji... Nije prehlađen, ne. Dobro. Što se Mikija tiče, ja sam bila potpuno, ono, mesmerized, kako se to kaže, obuzeta tvojom energijom. Ti si rođen ovim da se baviš, ti si prosto kad staneš na binu, ti si jedna zvezdetina i tako izgledaš, tako pevaš, tako se ponašaš. To je to. Hvala puno. Reče ti hurakanka. Reče Sanja. Da. Vučić pre svega. Da. Dobro, Snežo. Opasan ovaj Vučić ovdje. Dobro, izvoli.
Dobro, oni su pričali o tim nekim tehničkim greškama, intonativnim i tako dalje. Ja ću samo reći da je kandidat broj 2 bio nadmoćniji u sve tri pesme. U odnosu na kandidata broj 1. Jo, mogu samo nešto da dodam? Možeš. Molim te, Elsane, ko Boga te molim. Kad pevaš pesme... Kome pričaš? Prvo kandidatu broj 1. Elsane. Da, kad biraš pesme, nemoj da budu predugi foršpili. Jer vidim, tebi je neprijatno dok ide taj foršpil, gledaš tako okolo po studiju, meni neprijatno da te gledam. Znači, ili se saberi, budi glumi, bre, to je fol... Svi se mi foliramo kad pevamo, to je neminovno. Znači, daj malo samo to, vidi. Ko se folira? Pa ja se foliram. Ja ne. Da čujem Milija. Izvoli, Milija. Odlična oba kandidata. Fantastično sve glasove ste dobili. Elsan, standardno odličan. Kandidat broj 2. Ovo što si krenuo sa kapelom u neki drugi muzički pravac, ja mislim da ti trebaš da se razvijaš i u tom pravcu i da jednostavno u izboru pesama biraš sad pesme koje tebe otvaraju, jer tvoj glas je fascinantan, majke mi. Ti kad si ušao, na primjer, na prvu pesmu, ja sam mislio daj da donesemo neki drugi mikrofon, ovaj je preslab za njega, pokidat će ga. Znači, ti sve imaš, e sad uzmi to i širi, upotrebljavaj na različitim stilovima i mislim da će to biti fantastično. Hvala. Boske. E, sad ću ja reći ono što Mili nije smeo da kaže. Evo ovako, prvi kandidat i drugi kandidat bili ste odlični. Drugi je bio bolji, sigurniji u ovoj makedonskoj pjesmi, ali se tu vidi kako zabavnjak pjeva narodnjak. Pjeva, što bi mi rekli u Beogradu, katolički. Bez trilera, bez ukrasa, bez onoga što čini ljepotu. Ali ti si bio nadmoćniji, dobar izbor pjesama, izbjegao si sve dole ono što te čini tankim i bravo, momče, oduševio si me. Hvala puno. Tako je, radi na tome, re toga što to je ono što i Toše imao, pevo i narodnjake i zabavno. Svoje mane. Ti si taj, ono, Bogom dan. A sa pitom bi se potpuno složio, pita se kuha, a kafa se peče. Burete akcenti, to je sitnič. A jagnje okreće. Bravo, Mili, bravo, bravo, te broje. Dobro, da čujem Violetu. Nisam u potpunosti zadovoljna, ali stvarno nisam u potpunosti zadovoljna. Oba kandidata su bila fantastična. Miki je, znamo svi, van serijski, ali ni Pilica, i mi konja za trku imamo, što bi se ajde, reklo. Ajde, realno, molim te, Viki, a nije, da sediš ovde, kome bi dala glas. Samo možda fanta. U ovom baraž. Ne može Viki kad je kuma tu da bude reč. Dobro, pitala je Snežana. Čekaj, šta, izvini, Snežana, da je u preglasavanju, kome bi dala glas. Da sediš ovde i da ih slušaš, da si sve ovo čula. Kome bi dala prednost sada u ovom preglasavanju? Glasaš za jedinicu i za dvojku. Kome daješ? Za jedinicu, jer je više moj fah muzički. O, pa to nije odgovor. Pa to je odgovor. Ti si me pitala. To je nerealno. Ja imam pravo, a po čemu je to nerealno? To je moj muzički približnije onom muzičkom fahu kojim se ja bavim. Ovo je samo kokodače odande. Čekaj, ali to znači moj nije. Znači, više nije ni pevac, nego je postao kikirez. Pazi, ovo sa nulom. Kikirez je Mili postao, više nije pevac. Mi smo zabavnjaci, bre, šta bi? Nismo mi zabavnjaci. Ti ovde veće narodnjak od mene. Ali ovde slušamo sve. Kome bi dala prednost? Pa jedinici, ženo, rekla sam ti. Pa nisi u... Zato što je približniji mom muzičkom stilu i mom muzičkom fanu. Dobro, Snežana, delimično je u pravu, mislim. Ali ja nemam pravo da budem u pravu, sale. Ja po njima nemam pravo da budem u pravu. Neću da njima, ja moram da mislim njihovom glavom. I da razmišljam i da pričam onako kako oni misle. A ja što neću, nikada patamani još toliko da su. Kome bi ti dao prednost? Ja? Da. Ja bi dao... Mentorki dvojke. Ceci, pa naravno. Tako da, ja neću nikada... Eto ti majstore. To je to, Ceci, izvoli. Nikada neću razmišljati njihovom glavom. To ste da kažem. Ajde, u čustvu. To je nemoguće. Dobar, isključite žiri. To kod Milija prebačeš. Teški poraz. Hoću Cecu da čujem. Hvala žiriju. Miki, hvala tebi na ovom performansu, na ovoj izvedbi. Ti si... jednostavno, što reče Sanja, rođen za ovu scenu. Presrećna sam što si deo mog tima i hvala ti na ovom uživanju koje si nam priredio večeras. Čestitam, dušo. Pilice, fantastičan si, standardno. Čestitam na nas. Miki, mentorka, ima sve razloge da bude ponosna na tebe, naravno i ti samo sebe. Čestitke i vidimo se u 9. krugu.
Tebe čekam u baražu i samo ponovi sve ovo isto. Idemo dalje. Tako je, publiko, tako je, tako je, tako je. Dajte nam malo te energije, to nam je potrebno. A naše devojke to sigurno zaslužuju. Stižu nam dve lepotice da ulepšu još više ovu scenu. Antonija Čerkez, 27 godina, Široki Brijeg, Bosna i Hercegovina. Njen mentor je gospodin Bosanac. Sa nama je i Andrijana Petruševska, 24 godine, Skoplje, Makedonija, a njen mentor je Mili. Dajte sve od sebe, devojke, jer borba za deveti krug je u toku. Idemo! Antonija kreće prva, kao što reče. Moja ljubav si ti. Idemo dalje, hvala Antonija. Andrijana Petruševska, Skopje, Makedonija. Tata, mama? Da, tata, mama, da. Kako ste? Dobro, odlično. E, isto mama vidio kako ste. Isto mala Andrijana. Verovatno. Uđi slobodno. Jel' tako? Lepo Brena, prva pesma. Miligram je radio sa vašom čerkom. Pripremio pa da čujemo kako. O, kako uzimaš mi tak, kad korake te čujem, i ko da nije noć, san me ne hvata, ma dođi ovde sam, iza zatvorenih vrata. O, kako ulivaš mi strah, da gubim te polako, da s naše sudbine pada po zlata, ma budi opet moj, iza zatvorenih vrata. Uđi slobodno, vidi da li dišem, hiljadu sam ti, ja života dala, dođi uzmi mi, još i ovaj jedan, što sam s tobom imala. Uđi slobodno, to je samo ljubav, kada vidim te, srce svoje čujem, znam da nikad mi, ništa nisi dao, a ipak sve ti duguje. Noća spava, sa neba si šla je, sija tamo gde naša ljubav spava. Do mene vodite, do mene vodite. Uđi slobodno, vidi da li dišem, hiljadu sam ti, ja života dala, dođi uzmi mi, još i ovaj imala. Uži slobodno, to je samo ljubav, kada vidim te, srce svoje čujem, znam da nikad mi ništa nisi dao, a ipak sve ti dugujem. Hvala, blagodaran, dobro. Idemo dalje, ponovo Antonija Čerkez, Široki Brijeg, pesma Ani Nikolić, Đavo, druga pesma, spremljena sa Bosanci. Da vidimo kako to Antonija radi. Za sada Antonija ima jedan glas, Andrijana tri. Čekamo kraj. U tvome dahu ima nešto što pomera sad unazad. Pa bole ustne grudi moje, nekad za nekad, a sad za sad. Mirna, mirna, ja bit ću mirna, gledat ću u svoj plan. Mira, mira, jer ponovo si po mene opasa. Đavo je noćas opet u gradu tvoj oči on ima, ko ti je lagao, došao je po svoje. Da je đavo jedno sa mnom spavao, sa mnom nikad nije plakao, drugima me dao, sa njim se sada ko s tobom bo. Vežbam za pakao. Situacija kaže četiri glasa trenutno ima Antonija. Ovde Andrijana nešto Pa da, moramo sada kombinujemo. Da vidimo sve oni gledaju, ocenjuju. I ponašanje, izgled, sve. Đavo je noćas opet u gradu, tvoje oči on ima, ko ti je lakao, došao. Yeah.
svima me dao. Sa njim se sada ko s tobom borim, ali nije mi žao, veš vam zapakao. Dobro, hvala Antonija. Odlazimo ponovo iz Širokog Brijega za Skopje. Druga pesma Andrijane Petrušovske u timu Miligrama. On je pripremao Negativ, tako zove bend. Ti me ne voliš. Druga pesma. Sada svetam sve. Kada pogledam iz bliza, kada sklonim zavese i vidim te krajnje, samo imam jaku želju da ti glavu razbijem. Jer ti me ne voliš, ti me ne voliš, ti me ne voliš, tako najma što nemam ja. Ti me ne voliš, ti me ne voliš, ti me ne voliš. Neću da zaboravim koliko si puta ti zaboravio me. I znam da jasno je da naše ružne priče lepa bajka postane. Jer ti me ne voliš, ti me ne voliš, ti me ne voliš, tako najmo što nemam ja. Ti me ne voliš, ti me ti me ne voliš. Oh, yeah, yeah. Opa! Op, op, op! Yo, yo! Šest, šest! Nastupi, kakva energija, ljudi, šta je ovo? I zasluženih 6-6, naravno, devojke, čestitam. Zaista, zaista čestitam. Još jedan akapela Varaždin ispred nas. Možete poći do svojih mentora, da se lepo izdogovarate sve sa njima, pa da vidimo nastavak. Žiri odlučio da želi još jednom da ih uvidi i čuje, a kako i ne. Šta ćeš nam pevati u ovom barašu? Ja ću ovaj put pjevat Krivi ljudi od Dore Zragović. Lepo, Antonija, hvala lepo. Andrijana, šta si nam spremila ti zajedno sa svojim mentorom? Jedna makedonska pesna, sa Makijom sam se rodila, Vanja Lazareva. Lepo, devojke, lepo i želim vam puno sreće. Izvolite. Kapi sreće s naše sviće, sad se kajivo saklade. Nemam više svitla za te, nemam više kapi snage. Dani dođu, dani prođu, srce pušta na sve strane. Dignu pozdrave, bace psovku, neki bivši dragi name. Umorna sam da se meni sudi, a moju ljubav uzeli i potrošili krivi ljudi. Šta je život samo džir, malo ti malo svitla posudi, a moju ljubav uzeli i potrošili krivi ljudi.
ti sum se rodila so žalosti jaske si umra majkite da mi grobot moj makite da mi gi napišete ozgora na grobot moj. Dobro, čuli ste i jednu i drugu kandidatkinju, prema tome glasamo 3-4 sad. I dalje ništa ne znamo. 3-3 je, devojke, na muke ste bacile naš stručni. Dobro, moment. Imate 20 sekundi za svaku, pošto smo i ovako već dugački do sada. Snežana, kreći. Dva mi je bila nadmoćnija večeras, posebno me druga pesma onako baš, a i ova akapela. Mada su obe božanstvene. Dobro. Sanja? Da, meni je kandidatkinja broj 1 bila stabilnija. Ti okušala si se u dva žanra gde druga pesma mi je bila nestabilna, posebno u onim skrimovima i podriskivanju. I mislim da to može mnogo bolje. I taj plašt je samo odmogao da vidimo još više energije od tebe. Tako da, sledeći put razmisli o plaštu. Vidi, tačno 20 sekundi. Kebo. Andrijana, pesma Uđi slobodno kao da te neko nagovorio da pevaš tu pesmu. Nije ti legla. Iskreno ti kažem. Sve drugo nemam zamerku. Preskoči to. Antonija, nemam zamerku. Standardno si bila dobra. Čestitam jednoj i drugoj, naravno, i to je to. Vi blagodaram. Svetlana? Fantastično, ja sam za to da idete obe direktno. I ja sam. Da. Tako. Viki? A to je već otrcana fraza. E, ja sam za ovo da idete obe direktno. Ajde. Ovo je takmičenje, ovo nije molba. Ajde sad. Slušaj ti, Popović, moja je stvar kako ću ja da se... 9, 8, 7, 6... Da se izjasnim. Tako je. 3, 2, 1. Fenomenalne devojke. Prošlo ti je, Viki. Nije moje, nego su to još Svetlana. To je tebi. Moje još nije krenulo. I ja ne mogu 20 sekundi. 19. Obe devojke su bile fantastične. Obe imaju moje simpatije. Znate koliko podržavam i volim i jednu i drugu. U preglasavanju moram da se odlučim za jednu. Ovog puta je to bilo za Antoniju, jer si mi u baražu bila ubedljivije i bolje. Sigurno, bravo. Da, bravo. Ma bravo, Viki. Daj još 20 sekundi, molim. Ma bravo, Viki. Pa tako je, Kebo, podrži me. Da, podržavam. Devojke, ajde bre, zaustavi se, jebate. Devojke, ja sam ponosan kao član žirija kad vidim dva ovakva kandidata da se pojave ispod ovog što piše Zvezde Grada. Tako je, i to je sve. Ovo večeras je sajam lepote, sajam dobrog pevanja, praštaj Antonija, ja sam nju usvojio i da nema nogu ja ću glasati za nju. Volim vas obe. Dobro, obe devojke su dobre, ali ovde će da radi Novčić. Žrep. Nije Novčić više, nego vidite, jedan i dva. Dvojka ima magnet, je li tako? Da, da. Ne, ovo je baš mereno na Mariju. Ti si jedinica. A nema Marije. A nema Marije, da. Mili stavio magnet. Petruševska je dvojka. Dođite obe ovamo. Šta li si sad smislio? Sad će da bavim. Nisam ništa smislio, Svetlana, draga, mila. Nego, kome padne broj, taj će ići direktno. Kome ne padne, taj će... Iću baraš, mora tako. Da znate da večeras imamo samo 4 ženska para, prema tome to moramo tako. Evo ga. E, slabo si zavrteo. Dobro si zavrteo. Antonija Čerkez, čestitke za tebe.
Tako je. Ti me ne voliš, znam da me ne voliš, nije otišla dvojka, ali to ćeš pevati ponovo u baražu. Bravo. Hoćemo li mi nešto reći? Adriana, čestitke i tebi. Ne, molite, nema potrebe. Odlična polazna tačka za tebe u baražu, zaista maksimalan broj glasova u oba slučaja, ali te čekamo na kraju emisije još jednom da uživamo u tvojoj pesmi. Antonija, spremaj se za naredni krug. Izvolite, devojke. Samo hrabro, momci. Mesta u narednom krugu ima još uvek, a na našem narednom takmičarskom paru je da dokažu da zaslužuju da budu deo istog. Mirza Pandur, 26 godina, dolazi nam iz Sarajeva, Bosna i Hercegovina. On je radio i vežbao sa svojom mentorkom Snežom. Sa nama je i Lazar Živanović, 29 godina, iz Beograda, koji je vežbao sa Marijom, koju večeras menja Sanja. Naravno, momci, podijum je vaš i iskoristite naredne trenutke na najbolji mogući način. Mirza Pandur, Sarajevo, radio voditelj i ostale stvari, je li tako? Pa šta znam. Tu je drugar. Donesite sol, najbolje vino za ovaj stol. Donesite smijeh, hiljadu pjesama bar. Donesite sebe meni na dar. Donesite hljeb, donesite sol, donesite pjesme o meni i njoj. Tu priču sreći, tu predivnu lak, da ljubav ti vrati koliko joj da. Nek mi bude nagrada kuća puna naroda, živote moj. Najbolje vino za ovaj stol. Donesite smijeh, hiljadu pjesama bar. Donesite sebe meni na dar. Umeđu vremenu još jedan glas, pet pesama, boga mi, pet glasova. Hvala lepo. Šaljemo druga da odmori malo, a pozivamo dve dame divne, majku i drugaricu, to je stilistkinju Lazara Živanović iz Beograda. Pazi se, pazi se, pazi se. Muzika iz filma Južni vetar, Lazar iz Beograda, 29 godina, majka je tu. Šta reći? Šta reći, a? Samo dobra emocija. Drugarica se potrudila za njegovo stilsko izdanje, pa svi gledamo i uživamo. Nekom smrkne, nekom svane, u gradu između Dunava i Save. Neko broj pare, neko broj dane, a ja se samo nadam kad će da mi svane. Zove te čopor, noćas krvav je mesec, udah duboko, izbrojim do deset. Kome da se molim, recite sveci gde ste. Ne moraš mene, slušaj reči pesme. Pazi se, tvoju grešku čekaju, iza ugla trebaju, a ja čekam da vratiš se. Pazi se, pazi se.
se svaki minut pitanje, dok budem čekam svitanje i dalje čekam da vratiš se, molim te pazi se. Jedna interesantna numera, Marija nije tu, njegova mentorka, danas opravdana odsutna, Sanja Vučić je tu. Ova je inače numera iz popularne serije Južni vetar. Tako je. Jovana je peva, tako? Jeste, Jovana Nikolić. Zora nikako da svane, nikako da zaspim, čujem samo vrane. Da li je ovo predskazanje? O Bože, da li će ovo ikada da stane? Zove te čopore, noćas krvav je mesec, udam duboko, izbrojim do deset. Kome da se molim, recite sveci gde ste? Ne moraš mene, slušaj reči pesme. Pazi se, tvoju grešku čekaju, za ugla vrebaju, a ja čekam da vratiš se. Pazi se, pazi se, svaki minut pitanje, dok budan čekam svitanje i dalje čekam da vratiš se, molim te pazi se. Hvala Lazare, hvala Lazare. Idemo dalje, ponovo Mirza Pandur iz Sarajeva nastupa. Peva pesmu koju su nekad izvodili Oliver Dragojević i Toni Cetinski. U pitanju je Morski vuk. Još jedan od proverenih hitova od pre nekog vremena. Godina ja imam, ne pitaj me za broj. Možda smo vršnjaci, ja i pape tvoj. U malom prstu imam život, a mlad sam još kabelici. Ima da misliš da sam dobar, ja sam dobitnik. I da nisi lipa, plavi anđele, bilo bi mi lako da mi reći ne, ne. I zato čuvaj me se mala, jer ja sam stari morski vuk. I zato dobro pazi mala, da ne bi stala mi na put. I zato čuvaj me se mala, jer ja sam mladi morski vuk. I zato dobro pazi mala, jer ja sam gadan kad sam ljud. I da nisi lipa, plavi anđele, bilo bi mi lako tebi reći ne, ne. I zato čuvaj me se mala, jer ja sam stari morski vuk. I zato dobro pazi mala, da ne bi stala mi na put. I zato čuvaj me se mala, jer ja sam mladi morski vuk. I zato dobro pazi mala, jer ja sam galan kad sam ljud. Hvala! Evo ima šest glasova Mirza Pandur. Mi idemo dalje, Lazar Živanović ponovo. Druga pesma, Brže izdanje. Kao što rekao, konje u timu kod Marije, to je Sanje Vučić, a Mirza je kod Snežane Đurišić. I sada vežem ovu zver što u meni budi se svako veče kada 5 do 12 je. Moje džungla, ovaj grad, utolim tu s tobom gladi ko za inat, nigde ne vidim te sad. Željko Joksimović. Po mirisu ja tražim te. Ranjena zver. Tebe ovde miriš u sve. Do vraga odvode me. Ne zameri ovoj zveri što sve su meni baš po meri. Pa vara me sluh, vara vid me i nju. Ko može sa to da mi zameri? I zato ne zameri meni ti, kad mi ludo srce zatreperi.
i ne puštaj samu duranj, ne uzve, jer može da promeni sve. Nešto ste mi mnogo ozbiljne. Ne znam šta je. Slušam se. Slušate? Moram budem skoncentrisana. Aha. Ne, neko da pošaljimo neku dobru vibraciju ka takmičarima, neku dobru energiju. Ne zameri ovoj zveri što sve su meni baš po meri. Pa vara me sluh, vara bit me i nju. Ko može sa to da mi zameri? Puštaj samu tu raneru zve, jer može da promeni sve. Da vidimo 6-0, 6-1, 6-2, 6-3, 6-3, 6-3, 6-3, 6-3, 6-3, 6-3, koji je na poziciji broj 2, a konstatovat ćemo samo jedno i u to nema dileme. 6 tastera za našeg dragog Mirzu Pandura i čestitke, direktan plasman u naredni krug, dok će nam Lazar Živanović pevati ponovo u barašu. Dobro. Imamo kratko vreme za komentare. Aj, molim. Mogu ja? Možeš. Pa je ovako. Energetski je Mirza pojeo Lazara. Mirza, za mene je ovo tvoje najbolje pojavljivanje do sada. Stvarno si... Hvala najljepša. Emocija, performans, ponašanje tvoje. Prosto se vidi da si utreniran, uvežban, stao na binu i potrudio se da nas fasciniraš. Bravo, momče. Hvala još jednom. Bravo. Što se Lazara tiče, Lazare... Ta tvoja pojava, skupa pojava, ta koliko se trudiš da jednostavno pripadaš ovoj sceni, večeras ti je dušo falila energija. U baražu moraš da daš sve od sebe, da izbaciš tu energiju iz sebe. Pogotovo u Željkovoj pesmi sigurno ćeš nju pevati u baražu. Mora da se oseti ta energija. Samo ti je to falilo večeras. Dobro, po kjebo. Meni. Eto. Kjebo. Da, ja ću prvo, Lazara, da se nadovežem, Cezara, da šlagvor, ta energija ti kao da je uvlačiš u sebe, kao da ne pružaš je prema nama. Znači, obrati pažnju na to, super si, dobio si glas podrške više, a Mirza, ti si spojio i Zdravka Čolića, i Tonija Cetinskog, i Olivera, i voleo bi nekad da te čujem kako pevaš Kemalove pesme, posjetio si me na njega, svaka ti čast. Hvala, Kemal. Dobro, da čujem, Đole. Kandidat broj 2, nažalost, meni slika nije pratila ton. Ni u prvoj, ni u drugoj pesmi. Molim te, ujedi više u baražu. To ti je sad jedini zadatak. Kandidat broj 1, kao da si nas zezao sve vreme do ovog kruga. Eto, ja se tako osjećam kao da si nas manipulisao. Ovo je što se mene tiče pismeno, fantastično, izgledaš super i potpuno si me kupio. Dobro. Hvala, Đole. Mili? Mirza, želim da čestitam tebi i Snežani radi toga što ovo je bilo savršeno. Odabir pesama, načina koji si ti to izveo i prvu i drugu pesmu, kako si se ponašao na bini, ovo je sad jednostavno, došli ste onako jedan highlight svega i odatle, znači, samo može gore da ide. Hvala vam. E, samo to zadrži. Kandidat broj 2, gledaj, ja ti nisam dao glas. Ti si, izgledaš fantastično. Ta tvoja sloboda koju ti emituješ u svom performansu, to je tačno ono što treba stage-u, što treba bini, što treba show biznisu. Ali, veruj mi, to mora da prati pevanje, radi toga što ovo, što si ti pokazao pevački, veruj mi, to više deluje kao neka recitacija sa tonovima. Dobro. Nema glasa, ne moraš na tome da radiš. To je jedna nauka koju moraš da savladaš. Boske. Ja bih pohvalio ovoga Pandura. Džes, šta ima? Pa tako se pjeva u Sarajevo, jel de? Pa eto, ima i kod mene i Blagaje i Mostara. Nije samo Sarajevo. A dole, Konjic. Mostar, bravo. A, Konjic. Pa ne možete bez Konjica, znaš šta? A nisu Panduri iz Sarajeva. Petkom morate doći na Neretvu u Uribu. Prošlo je 20 godina. Bravo, bravo, bravo. Iznenadio si fantastično. Za drugog kandidata ja ću reći jednu istinu koju niko neće da ti kaže. Ja ću ti reći.
Sve je super, ali ti nemaš dečkog glasa. Tvoj glas je ravan. Pa nisi rekao, nego si rekao ne prati, prati, ovaj viče. Pa ko zna šta si slušao? Kako će da izbaci energiju kad nemaš čim? Pa ulači ja sebe. Ja mogu pjevat, derat se ko magarac. Ja sam rekao recitacija. Zato što više pažnje obraća na... Rekao sam ti istinu, dečko. Na vizuelu negoli na grlu. Pusti Kebo, ne zna on to. Kebo ne zna. Ne zna, Keba nagluvi. Kebo ne zna, onaj, slušaj. Odlično izgledaš, fantastično. Pa radi malo da, svetski, ako svetski. Išta, možeš sa instrumentom uraditi. Pa radim, smatram da su ovo dve vrlo takmičarske pesme. Ne da, tu ne, nikakve veze nema. Pevaš. Ja ti govorim kako ne možeš, ne možeš jednoličnom dinamikom izbaciti nešto. Kao recitacija sa tonovima ide. Evo, znači, što ti on to podlači. To se zove energija, znači, dragane. Ništa protiv, dobar energija. Si. Ali da, vjeruj mi, narječa ti istinu kaže. Nije energija, tako je. Nije energija, nego to je... Si energija. Klas, moraš da imaš iz diafragme i da radi. Ja sam ti istinu rekao, ovi ti ne uvijek. Sale, nije Viki govorio. A, ja nisam ništa rekla. Kaži. Mire, za tebe smo, mislim, više smo se komentari fokusirali na kandidata broj 2, ali ja neću da preskočim tebe, Mirza, kao i sve ovdje kolege, ovo je tvoje najbolje pojavljivanje, zapamti i ostani ovakav. Nemoj ni slučajno da bude onaj stari Mirza, nego ovo. Ovo je to, memoriši to u glavi i samo napred. Hvala vam. Što se tiče Lazara, ja mislim, Lazara, da ti prevežbaš. I onda je sve kod tebe, ti se trudiš da toliko da to bude perfektno, da onda i toliko glasa što imaš u sebi ne može da izađe. Jer je sve previše namešteno, ucicrano, sve je onako nekako uobličeno. Opusti se. Opusti se. Prepusti se toj sceni i uživaj na sceni. Mnogo si stegnut, mnogo si krut, kao Robocop. Znači, opusti se i dobro, budi ti. Dobro, nemoj da ponavljaš 100 puta, opusti se jednom, opusti što se. Si dosadan. A nemojte, ljudi, ako kažete jednom kvalifikaciju nekom, nemoj to 100 puta. Snežana, izvoli. Nisam 100 puta, nego 2 puta. Ajde, Snežana. I da čestitam, zaista si bio večeras poseban i to ne znači, naravno, da nećemo dalje biti još i bolji, odnosno inovativniji. Kandidatu broj 2 želim puno sreće u baražu. Sanja. Ovako, evo da dodam to da vidim da se selektivno komentarišu takmičari večeras, bar koliko ja imam prilike da primetim. Znači, ili Lazar je večeras bio jedan od najintonativno tačnijih takmičara večeras. Znači, on je svaki ton ubo. Znači, da li komentarišemo energiju samo ili tu mnogo i bitnije pevanje, ali njemu se eto zamerilo kao ta energija. On je bio pretačan, meni je on fantastično iznao obe pesme i mislim da je sramno da ima samo 3 glasa. Mislim da je zaslužio više, ako ništa drugo, posebno vas dvojica ste muzičari. Znači, radi se o tome da... Zato, nema instrument. Pa 3 glasa je dobio, šta je? Ja ne slažem se. Pa 3 glasa je dobio. Ne slažem se. On je meni zračio na bini. Ti si Sanja u škrizu. To izgledo je vizualno najbolje od svih takmičara. Upali me, Popović. Čekaj da čujem, Bosance. Sanja, vidi o čemu se radi, dušo. Ti si njega sve vrijeme gledala i slušala. A ja ga slušam, a manje gledam, jer kad je prošetao kao prve klase maneken, to se u muzici zove, kad se komprimuje sve glas, nema sve u 4 decibela, uslovno rečeno, a nema 4-5 gore. Sve je ravna daska, pa sam ulazak u prvu pjesmu kakav je bio. Isto ko da čita Albojažljivu. To ti je recitacija. Možda ja griješim, ali ja tako osjećam. Dobro. Mislim da je kao popevač koji pevao pop pesme. Nema. Ovo je bilo dobro meni. Pa, dobro, svako ima svoje mišljenje, to je to. Ana, izvoli. Nije on bio loštan, je bio odličan. Ja bih gledala i slušala. Da li smo završili? Mirza, već u prvim momentima tvog nastupa bilo je sve nekako odlučeno. Mi ti čestitamo, naravno, još jednom i čekamo te u narednom krugu našeg takmičenja. Lazare, energiju na viši nivo biće, i čekamo u baražu sve da gori. Napravit ćemo kratku pauzu i podsjetiti se prijatelja naše emisije. Prijatelj emisije je Vitaliso Venogel, koji je rešao probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama, uz Venogel vaše noge će biti lepe, lake i negovane. I ove sezone kompanija Moravka je prijatelj emisije. Kafe kafica i wafer napolitanke su pravi izbor za one koji traže više od svakog trenutka. Probajte!
Net TV Plus, za sve naše ljude u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad, u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelj emisije je Vitalisov Sports Cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Prijatelj je i Jamajka, tako daleko, a tako blizu. Energetsko piće sa tutti frutti ukusom. Inspirišite se jakom energijom, podignite vaš tonus. Jamaica, boost your spirit. Sa nama je i Auto Čačak, generalni uvoznik brenda Škoda za Srbiju i Crnu Goru. Pobedniku takmičenja Zvezde Granda dodelit će automobil Škoda Kamiq. Pominjem da takmičari moraju uložiti veliki trud i rad, kao i da moraju slušati svoje mentore, jer samo oni mogu pomoći da se približe korak bliže tom velikom, grandioznom finalu. Svoju šansu iskoristit će i njih dve. Sheila Zonić, 30 godina, stiže nam iz Tuzle, Bosne i Hercegovina. Ona je radila sa svojom mentorkom Cecom. Sa nama je i Vanja Jovanović, 22 godine, Banatski Karlovac. Ona je radila sa Snežanom Đurišić. Devojke, spremni smo da uživamo u vašim nastupima, a vi znate zbog čega ste večeras ovde i dajte nam svoju najbolju verziju. Ajmo, Sheila, ona kreće prva. Ona je u timu kod Cece, a ovaj čovjek pored mene je u timu kod Sheila, mislim, on je suprug. To već i ptice na gran znaju. Jel' tako? Moje si nebo, prva pesma Adilova, koju je tvoja supruga spremila. Grešne usne, grešne mi ruke, to dobro znam. A ti bez reči me uvek primiš u zagrljaj. Ja tvojim glasom i sada pričam, ja tvojim dahom još uvek uzdišem i ne znam kako povredim lako one što volim najviše. Zvezda, s tobom bih do dna. U mome srcu tvoje je jedino ljubav može sve. Hvala Sheila, dva glasa, tri glasa, četiri glasa, Keba, Sanja, Viki, Đorđe, Vanja Ivanović. Pogledajte
još jedan aplauz, Sanja Vučić aplaudira, dva bravo. Glasa, Dragan Stojković Bosanac, Đorđe David kaže bravo, ponovo Šejla Zvonić, Svetiju Lipe, pesma Kemala Malovčića, rođaka inače Šejla Zvonić, ali ovo je verzija Slađe Allegro, tako bar piše, koju je Šejla pripremila, konačno da peva neku rodoslovnu pesmu nekoga od rođaka. Svetaju lipe, ljubavi moja, i sve je isto ko pre. Svetaju lipe, al kosa tvoja, drugome miriše. Svetaju lipe, al kosa tvoja, drugome miriše. Evo, za sada situacija se ne menja, pet glasova trenutno ima Šejla, dva glasa ima Vanja. Osmi krug je, gledate, sve na petije takmičenje, kako odmiče vreme, kako idemo ka junu i ka samom finalu, šta nas se tamo očekuje? Opet ljubav miris širi, opet lipe cvetaju. Hvala Šejla, odlazimo iz Tuzle ponovo za Banarski Karlovac. Vanja Jovanović, koji ima 22 godine, imam pesmu da vam pevam. To je brže izdanje ove devojke koja je malo prepevala tradicional Zaspo Janko, sada Lepa Brena, Slatki greh. Nema, Saša Popović, on je sa strane, mislim i on je bio neki Slatki greh. Sad je samo Slatke muke, Grandorske, mislim čovjek u penziji, a predsjednik žirije. Možemo se, tako. Da je čujemo. Jedno srce ima, a dva pola krije. Oba su mi teška, gorke suze lije. Oba su mi teška, gorke suze lije. Tastera za Šejlu Zonić i pet tastera za Vanju Jovanović. Šejla, Šejla, stari bravo. Stari tu, ne moraš da se kreće s tom haljinom. Bravo, Lutko moja, čestitam. Vanja, razbila ovo je samo si, bravo, privremena bravo, pozicija bravo. Za tebe. Šansa još jedna je tu. Presrećna. Pa se sve može preokrenuti. A... Čestitam, Mila. Hajde da čujemo komentare našeg stručnog žirija. Can I? Šta? Can I? Mogu li? Možeš. Ovako, ovaj... Šesti glas koji nije došao, praštaj gospođici, zato što ne zna razvojni put Bore Šnajdera, to jest tvoj do ovog trenutka.
Ovo je tvoje najbolje pojavljivanje i nemoj uopšte da budeš deprimirana. Šela je nešto što očekujemo. Ti si uz palicu iskusnog majstora pokazala u ove dve pesme koje nemaju veze sa popom u svojoj bazi nešto fantastično što se mene tiče. Ti imaš neke veze sa školovanjem glasa kad je etnomuzika u pitanju? Nemam, ali to je nešto prvo što sam krenula. Tako sam i mislio da nemaš, ali radiš mnogo bolje od nekih koji to studiraju. Samo ima afinitet, voli to. Pa to je to. Šejla, jednu rečenicu ću ti samo reći i to je dosta. Prva pesma, ja sam se zaljubio. Gde si sve glasom prošla? Kroz harmonije, na način na koji si nas vozila, to je desetka. Viki. Hvala. Ja mislim da je ovo realno stanje, da je Sanja ipak realno glasala. Mislim, reći ću posle. Zato što tačno je da si ti imala veliki napredak i bravo, ali ljudi, mi zaboravljamo da je i pet glasova nešto jako veliko. Naravno. Znači, ne postoji samo 6-6 ili ne znam ništa. Znači, nije samo crno i belo, ima između još nečega. Šejla, bravo. Šejla je iz kruga u krug sve bolja i bolja. Jako dominantna, kao i večeras. Što si bila, znači, sve pohvale. Dobro. A bravo i za drugu devojku, jer veliki napredak je bio. Dobro. Hvala. Kad je Vanja u pitanju, Vanja je imala jedan težak operativni zahvat. Jednostavno teško može i da otvara usta i ona nije htela večeras da dođe. Mi smo je zamolili da ipak dođe, pa kako god da bude. Eto, bravo, to je to. Bravo, o čemu Vanja se radi, neću da vam kažem. Bravo. Ali hrabra Vanja. Bravo. To je to. Izvoli, Kevin. Vanja, hrabro naravno tebe i posle tebe došli da pevaš, a hrabrosti i stati Šeli na crtu. Ti si to učinila dostojanstveno i sigurno i zeleniti sreću u baražu i dalje i tako. A Šejla, oduševila si me, pogotovo sa drugom pesmom, ja znam od Kemala, tvog ujaka ili dajđe tu. Ali prvi put čujem da je neko peo žensko, svaka ti čast, ja nemam zamerku. Nema šta da objašnjavam. Hvala puno. To je to. Dobro, samo da gledalci ne pomisle da je bila neka estetska operacija što se tiče Vanje. Da, znam. Zdravstvena. Da. Bila je zdravstvena i to je to. Sanja, zvoli. Zdravo. Prvo, počet ću od Šejle. Šejle i ja se ne znamo, ali ja nju pratim već neko vreme na društvenim mrežama i sa sigurnošću mogu da kažem da je Šejla najbolja pevačica koja se u poslednjih 10 godina pojavila. Svaki žanr, neverovatno, mislim, tu nema dalje komentarisanja. Vanja, ja se nadam da ti meni ne zameraš. Ja te prvi put sad čujem, ne znam tvoj razvojni put. Meni prva pesma, etno pesma, ja imam neku pozadinu u etno pevanju. Etno je nazalnije i grlenije. Naravno, to je neka složenija tehnika koja se koristi. Ti si koristila, sve vreme si bila u toj stomačnoj impostaciji i ne treba to tako da zvuči. Znači, vidi se da si se malo mučila. To pevanje treba da bude neosetno. To prosto kad se peva etno, za spojanko pod jablanom. Ja nisam čula nimalo tog nazalnog tuda. Što se tiče Brenine pesme, imaš visinu jaku, ne plašiš se da otpevaš, ali si nestalna. Nisi iznela pesmu do kraja, grešila si, ne znam da li si imala prilike da radiš na ovoj matrici, vidim da se nisi baš snašla. I čim ti je matrica pobegla, odmah si se zbunila i već nešto nije bilo u redu. Čekaj, ne mogu da stignem koliko pričaš. Da, ti si... Da, ali priča pametno. Jako si dobra pevačica. Ovde stvarno, ja prvi put se nalazim u ovoj ulozi i toliko dobri pevača, prolazi ti si jedna od boljih i nemoj da očajavaš. Tako je. Super si, samo napred. E, sada kada razmislim da li ću da pustim prvo da pričam ili će možda da priča o Bosanac, ja sam se ipak odlučio da to bude. E, a sam ja ovde došla da me zajebavate ili? Ne, bre! A mora da upadeš malo u mašinu, ja sam upadao sve vreme u mašinu. Mene su ubacivali u mašinu stalno ovde. Svako je mislići me ubacivali u mašinu, pogodao sam za pomoć. On stalno, ne da mi i stalo, kri tepe kuja, i jedno stop sam ukrinčao zbog njega. I 2-0-3-3 za... Nemo da me lopaš! Za mene. Simpatično. I samo ti nastavi. Ja bi molio sada da čujemo miligrama. Ja. Ja ću biti realan ono što stvarno mislim, ne toga što smatram da kandidatima treba da se kaže ono što treba da se kaže. Za njihovo dobro. Šejla, gledaj, tvoj vokal i tvoj doživljaj muzike i to tvoje iskustvo koje se vidi u tvom pevanju
je jedno od najlepših ženskih doživljaja. Znači, ti pesme koje si do sada pevala, stvarno, ja sam fasciniran bio od početka do kraja. Ali gledaj, ove dve pesme, muške pogotovo što si uzela, to je najgori mogući odabir pesama, znači, od kad sam ja došao u ovo takmičenje. Ovo uopšte nije za tebe, ti nisi uspjela da ništa od te svoje lepote koja ti je urođena, od koje u principu ne možeš ni da pobegneš, nisi mogla da pokažeš u ovim pesmama. Ja sam ti dao glas zbog ovog prvog što mislim da si ti stvarno neverovatna. Ali ovo nije pravac, znači restart i kreni i pevaj ženske predivne pesme koje tebi leže, a tu, vjeruj mi, postoji jako širok dijapazon šta ti možeš da pevaš. Ovo je bila katastrofa. A njoj sve odabir, leži, bre, Mire, ti si u kontri, bre. Da, ovaj, molim te, nemoj da upadaš... Kad genije govori. Dobro, dovolj, ne za prvu kandidatu. Sa dna te ovaj komentare. Vanja, tebi sam dao glas za jedan fantastičan napredak i za jednu... bukvalno dve atmosfere koje si ponudila. Bilo je grešaka i u prvoj i u drugoj, ali za napredak sam dao glas. Bosanac. Hvala. Ne bi da ti kvarim, Popoviću. Dobro. Šta njemu kvariš? Ne kvariš meni ništa. Mil je pokvario Ceci, a sad to je... A ja tebi. Pa evo Svetlanu da čujem, evo na ovo. Pa neka kaže Bosanac, pa recite šta hoćete, šta? Ne, pa rekao ću. Rekao sam, evo. Hvala. A šta nećeš da pričaš? Pa ja... Pa neću da kažem, zato... Tiko, isključite žine. Ja mislim, prvo hvala kolegama što su ovako glasali, zato što je to realnost. Što se Šejle tiče, vidi, ti možeš da pevaš i ringe, ringe, raja i da naježiš svu ovu publiku ovde. Stvar je u pristupu, emociji, tehnici, svakakvih čuda tu ima, čaroliji koji stvara glas. U znanju, bre, u znanju. U znanju, naravno, evo, Sneža govori. Prosto neko se rodi da stvara čaroliju i neko može najtačnije da peva tonski, ali ne stvara konekciju sa publikom, ne stvara tu čaroliju, ne mora čak da bude ni precizno tačan, prosto publika se lepi za njega. To je Božji dar. I to nam daje Bog. A Bog je jedini svemoguć. Tebi je Bog dao najlepšu čaroliju u kojoj svi uživamo. Ja sam se sve vreme ježila dok si ti pevala, a to je reakcija na to što ti radiš. Ja nisam neiskusna pa da me naježi sad sve i svašta. Ti si, devojko, fantazija. Fantazija. Hvala, to što si čula, primi ovde, uđe ovde, izađe, samo ti nastavi da radiš onako kako se mi dogovaramo i to je top. Vanja, čestitam. Svetlana. Molim Svetlanina. Radila se sa Milijem 15 godina. Više. Pa kako ga nisi edukovala do sada? Molim te. Kako ga nisi edukovala? Nije se Milije, ne. A kako nisi usadila tu tvoju lepu priču, to tvoje inteligentno izlaganje i tako dalje? Pa sad ću ti reći, ja nikada nisam ni smatrala da se suprotnosti privlače, nego da se isti privlače, zato ne radimo više. Dobro, dobro, hvala. Sad šalu na stranu, sam se tala kažem. Pusti to. Milija šta priča, Mili to super osjeća, nego on mora nešto kaže. Mili reaguje na emociju i on zna da je ona razvalila. Pa ja ga ne slušam šta priča. Ja ga najbolje poznajem, tako dobro, da me to ne pogađa. Snežu, molim zvoli. Ljubavi. Gde si pošao? Da prošeta. Pa kako kad ja nisam završila? Slušam te ja pomno, ne sekiraj se. Nemoj da pričaš. Svaku reč upijam Vanja, kao sunđer. Obzirom na okolnosti, ja samo mogu da ti kažem bravo. Potrudi se u baražu da budeš hvala, na onim mestima na o kojima smo govorili. To si i sada uradila, to su primetili. Znači, samo to i super je. Izvoli, Vanja. Samo bih želala da se zahvalim Kulturno-umetničkom društvu Abrašević iz Pančeva, Igoru Bokšanu i Čikaraki za nošnju koju sam nosila u prvoj pesmi. Inače, to je nošnja iz Gnjilana, prilagođena prvoj pesmi. I naravno, da se zahvali Milošu koji je radio matricu za prvu pesmu. Da, to je naš Miloš naravno, Marković koji svima nama pomaže. I naravno, kao šlag na tortu, na moj mentor Snežana. Hvala vam puno. Nema na čemu. Šejla, imaš nešto da dodaš? Nemam ništa. Tako je. Pa to je pravo. Šejla, uživaj i ruši samo. Hvala puno. Ni mi nemamo više ništa da dodamo. Šejla, zaista, posle ovakvih komentara samo osmeh na lice i pripreme za naredni krug takmičenja. Jedno čekamo da vidimo šta ćeš nam spremiti. Vanja, svaka čast na transformaciji, svaka čast na hrabrosti i na snazi.
Hvala puno. Još malo je. I svaka čast Sheli. Bravo, bravo. I na kolegijalnost, to je jako lepo. Čekamo te u baražu. Idemo dalje. Šansu da još jednom prezentuju svoj talent dobit će i ova dva momka. Dino Suljić, 26 godina, dolazi nam iz Zenice, Bosna i Hercegovina. Njegov mentor je Ceca. Sa nama je i Samet Dželo, 25 godina, dolazi iz Zenice, Bosna i Hercegovina. Njegov mentor je gospodin Bosanac. Naš žiri čeka još puno posla, tako da idemo brzo na pesmu. E, ovo ne samo da je bosansko-hercegovački derbi, ovo je sad lokalni derbi. Obojca su iz Zenice. Tako je. Jel' tako? Tako je. Dino Suljić, vaš sin, 26 godina, u timu kod Ceca. Jel' tako? Jeste. Jeste. Nema zablude, samo se zove pesma Zabluda. Peva, komponovao Željko, peva zajedno s Tonijem. Zahtjevno. Zahtjevno i teško. Da čujemo Dina kako to radi. Mesec je u znaku škorpije, to je njeno vreme. Sve su posle bile kopije, bezbojne i neme. Kada zamislim njen lik, na tren pretrnem. I pogledima tražimo brise koji na nju liče. Glavom protiv srca borim se, a na kraju priče. Srce proda stari trik, pa se otrgne. I odluta putevima nekih davnih dana. To magija je bila, na borana svila, na njenim grudima. A ljudima skrivam se i ne pričam o to. Kako da im objasnim, mada tuđa moja si, još se hranim istom zabludom. A ljudima skrivam se i ne pričam o tom. Jer kako da im objasnim, mada tuđa moja si, još se hranim istom zabludom. Još se hranim istom zabludom. Bravo, Luko, bravo. Fino, hvala lepo, idemo dalje. Ostajemo i dalje u Bosni, ostajemo i dalje u Zenici. Samet Dželo, ne znam da su isti kraj Zenice, Dino i Samet, ali da su blizu, ali... Jesu, jesu, ma tu smo svi blizu. Jel' tako? Evo, to potvrđuje i Sametov drugar, koji ga verno prati i navija za njega. Već mesecima sad mu daje... Leo Martin ide da pokaže... Jović, Miša Jović. O, ne, ne, Leo Martin je... Miša Jović mu je pravo ime, Leo Martin mu je umetničko. A zunaci... Solo da pokaže. Volim te. Tvoji, nemi i daleki, već su negde davno našli mi. Tvoje ruke bile su nežne, tvoje oči govorile su sve. O, volim te, dušo moja, ja te volim kao život svoj. O, volim te, kao ptica krila, volim te, volim, volim te. Ali znam da nikad više nećeš doći u moju sobu dok mirno spava grad. U meni tada potajno i silo goreće ljubav i bit ću opet vlad. Da ni negde sama bol u duši skrivaš i svoju tugu u sebi nosiš sad. Ili možda srećna novi život živiš, ali još uvek volim te. Volim te.
Dobro, hvala, dva glasa posle prve pesme ima Samed, evo ga i treći glas, Viki. Gledam te dok spavaš, sam ti oči Srni Vuk sklopio Giuliano. Jer ti si kao vino koje ja bih popio. Sve su riječi malo i nisu dovoljne. To nije više ljubav, to jače i jače je od nje. Sve stare ljubavi i život moj, sva moja sjećanja, sve je to ništa od kad sam tvoj, kažem bez kajanja. A rekli su za nas da Srna i Vuk ne idu zajedno. Samo ti znala si da ja sam čovjek vrijeda ljubavi. Sve stare ljubavi. Da, Viki je podijelila svoje glasove na... Sva moja sjećanja, na sve je to ništa od kad sam tvoj. Kažem bez kajanja, rekli su za nas da Srna i Vuk ne idu zajedno. Samo ti znala si da ja sam čovjek vrijedan ljubavi. Ljubavi. Bravo Lutko. Hvala, bravo Lutko. Hvala. Imamo nerešene karte 3-3 posle prve, to jest posle prvih drugih pesama. Evo ga sad kreće i same Dželo, jednu tradicional pesmu narodne muzike Predraga Živkovića Tozovca. Rešio je da pokaže se u oba žanra, da kažemo malo i Leo promene. Martin, malo promene. Čekamo glasove do kraja. Od kad smo se upoznali, volim te, volim ja. Od kad smo se upoznali, srećan sam, srećan ja. Voli me, ljubi me, jer te moje srce želi. Voli me, ljubi me, jer zauvek bit ću tvoj. Te oči, oči jedne žene, sad su ljubav moja, sad su radost moja, ne mogu, ne mogu bez nje. Te oči, oči jedne žene, sad su ljubav moja, sad su radost moja, ne mogu, ne mogu bez nje. Laj, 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 la, la, bez nje. Da vidimo 1, 2, 3, 4, 5, 5, 3, 5, 4, 6, 4, 6, 6. Nastupa po mišljenju našeg žirija zaslužuju svih šest glasova. Pa ne ovo za šest. Glupost, još jedno nadpevavanje. Volimo to, očigledno, i očigledno su toliko dobri. Zenica protiv Zenice, Sneža je presudila ovo nadpevavanje. Snežo, hvala što ćemo imati priliku još jednom da ih čujemo. A šta ste se vi to sada izdogovarali sa vašim mentorima? Dino, da čujemo šta ćeš nam pevati. Ja večeras pjevam Dušo moja, Kemal Monteno. O, Dušo moja, kaže publika. O, to je to. Samede, od tebe šta ćemo čuti sada? Toše Proeski, Jedina. Može, može, može. Divan izbor pesama, izvolite, momci. Sveći. Dušo moja, ja ne znam više koliko dugo ovdje stojim, dok slušam kako
liju kiše pod mračnim prozorima tvojim, dušo moja, i kada krenem, tako bih rado da se vratim. Ti ne znaš da je pola mene ostalo to s tobom da te prati, ostalo s tobom da te ljubi kad budeš sama i bude zima, jer ja sam onaj koji gubi i prije nego i šta ima. Na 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 na, jer ja sam onaj koji sanja i zato neću da te budi. Bravo, mili, bravo, hvala, bravo, mili. Bravo. Magla na mom prozoru miriše na nevolju, noća sam ti tako sam. Kiša pere ulice, gdje si moja ludice, još bih nešto da ti dam. I neka noća zgrmi, i nek se duša mrvi, samo da ti čujem glas. Priznajem pred svima, lutam vjekovima, tražim tebe, tražim nas. Jedina šta si mi uradila, srce mi je pustinja, ljubav je presušila. Jedina što me nisi pustila, kad me nisi ljubila, jedina. Jedina. Hvala puno. Može, glasamo, idemo. 3, 4, sad. I 3, 3, sale. Opet te čeka šetnja do nas. Ne, može i odatle. Stvarno, dva kandidata. Ma, mislim... I mnogo je lepo bilo i ovo, ova kapela. Mislim da su gledaoci televizijski uživali. Sada ne pitam žiri pojedinačno, idemo odmah da vidimo ko će proći. Bolje je moj, ali kako hoćeš. Oba dvojice iz Zenice. Bravo. Zenice. Zenica je objasnila. Znamo se. Poznajte se. Znamo se odavno. Bravo. Dobri drugari. Bravo, drugari. Duet. Svaka čast. Jel sviraš nešto? Evo, ovo je prilika da kažem da sam završio osnovnu muzičku školu i srednju muzičku školu. Sviram harmoniku, klavir i gitaru. Završio sam solo operskog pjevanja u srednjoj muzičkoj školi. Bravo. Ja, ajde čujemo neku ariju. Znaš, ne sam dobro. Čekaj, momenat, Sanja. Tebi će da peva ariju. Sviraš ti nešto? Harmoniku, gitaru i klavire. Pazi, brejoci. Mi smo zajedno išli na orkestar u muzičkoj školi, tako da... Odavno se poznajem. Operu pevaš? Pošto nekad operu ovdje... A jeste li izlete išli zajedno? Ne, tebi Bosanac ne da pevaš operu, znam ja to. Ne sun dorma sad. Žena je Zenica. Aaaa.
Dajte Mili, mu terapiju, tebi, hitno, jel, terapiju. Jel tvoj otac još uvek radi? Da. E, zove ga ovamo. Kema ka Marija Kalas, rođen s impostacijom. Ajde, dušo, Marija, otpevaj. Njega bi u starom Rimu bacili lavovima. Njegov je otac psihijatar. Mili je u krinđu. Ja bih molio Tonce da ugase i žiri i ove mentore. Sve. Može samo ceca da priča, to je to. I molio bi, ako se ovde nalazi neko iz hirurgije, dr. Đoković, koja uvek podržava ovde nas, da donese jednu kutiju Ludomila, da damo Kebi da popije. To bi bilo to. Znači, Dino, ti si jedan. Dva. Došite ovam obojica. Stani, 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 Popoviću, stani. Sad. Oglasimo sad. Dalje ide! I... Da vidimo ko ide dalje direktno. Dalje ide... Same Čelo! Same čestitam. Alava jedan Vera, i drugi nemate pojma. Jedan i drugi iz Zenice. Jedan Vera. I drugi iz sviraju i harmoniku, i gitaru, i klavir. Neverovatno. Bravo. Bravo, momci. Ja ne bih uopšte da žiri ovde priča. Možete obojice da idete i to je to. Ajde, bravo. Hvala puno, pozdrav. Ovo je bilo lepo, zaista. Prelepe pesme, divni drugari, prijatelji i takmičarski par koji čeka. Očekuje nas još jedan interesantan duel, a vidjet ćemo ko će u narodnoj rundi pokupiti više simpatije ove naše vesele ekipe sa druge strane stage-a. Molim vas veliki aplauz za Atomsku Minu. Ima 22 godine, dolazi iz Beograda. Njena mentorka večeras je Sanja. Sa nama je i Milica Živković, koja ima 19 godina, dolazi iz Bratunca, Bosna i Hercegovina. Njena mentorka je Ana, koju pozdravljam ovim putem, a menja je naravno naš dragi Keba. Devojke, spremne smo za šou i idemo na pesmu. Evo, malo drugačiji styling, drugačija pojava, Atomska Mina. Mina Stanojlović iz Beograda, Dodiri od stakla. To su specifični dodiri. Malo oštri. Hoće da raseku. Hoće da raseku, a i poseku. Kaže, mama se smeje, tu je drugarica. Drugarica potvrđuje. Drugarica potvrđuje, umjesto Marije, tu je Sanje Vučić, koja je menja. Ti još uvijek znaš branit me ko lude, kad o meni svašta govore. Za svaku tešku riječ ti većeš prijeki sud, da meni nikad loš ne bude. Tu jednu mušku suzu ja poneću na duši, ko kamen bit ću ja, znam što noćima me guši. Samo kreni se, idi, nek niko ne vidi koliko značiš mi. Još se porežem na tvoje dodire od stakla, nikada se ja iz tvog srca nisam makla. I još branim te, a znam da istina je tanka, ja nisam živa od kad tvoja me je ruka dotakla. Je pevala nekada Nino, ranije? Nije pevala. Tu jednu mušku suzu ponijeću na duši, ko kamen bit ću ja, znam što noćima me guši. Samo kreni se, idi, nek niko ne vidi koliko značiš mi. Još se porežem na tvoje dodire od stakla, nikada se ja svog srca nisam makla. I još branim te, a znam da istina je tanka, ja nisam živa od kad tvoja me je ruka dotakla, od kad tvoja me je ruka dotakla. Dragan,
Dragan Stojković i Đorđe David su glasali za Skrila, za Minu. Milica Živković nam dolazi iz Bratunca. Ovde je njen kolega. Milica ima 19 godina i peva pesmu Hanke Paldun. Kako si inače zove ovaj serijal, emisija? Zvezda Granda. Zvezda Granda. Tako su ti dolaziš. Pa ja te pesmom zoveš. Ja te pesmom zoveš. Želim očekam tvoje pismo i nadam se svake noći da ćeš jedno mi se nada u zagrade meni doći. Da ćeš jedno mi se nada u zagrade meni doći. Nastupate? Da, da, zajedno. Je se malo promenilo od kada je prošlo ovih par meseci? Pa nije. Ne? Nije. Sve okej. Okay. Sve okej, okay, ista je. Što ali, je najbitnije da ostane ista. Da, ali da malo se poboljšu pevanje. Naravno, naravno, da. Naravno. Bilo je tu i treme i svega. Jeste, jeste. Ja te pjesmom zovem, žena tvoga milovanja, sliku tvoju ljubim, ljubim, ljubim svakog dana. Milice, ponovno se iz Bratunca vraćamo za Beograd. Atomska mina ili Mina Stanojlović, pesma Cezara Žnatović, Isuse. E, sada će njima biti kažem, ovaj, Marija nije tu, Sanja je menja, nešto Sanja imala neku priču sa njom dok je Milica pevala, davala je neke posljednje savete pre nego što krene. Dobio sam novi televizor veliki, Ultra HD. Mogu da gledam sve. Šta je to u svakom zlu stalno, ko će da je tu nama? Da nam snagu, da nam moć, pa nas onda prevari slama. Jer život je pas, uvek pokvari sve. Uzme i da ono najlepše. Jedan glas, dakle Viki je dala glas i ponovo Milica Živković iz Bratunca dolazi na scenu, poludilo srce, još kad srce poludi nije strašno, ali kad mozak poludi, evo da nije dobro, evo da budeš ja, evo da to nije dobro, da, Zlata Petrović, dobro, kakva daje, mislim, što kažu, da. Ludost kakva je daje, od mozga je, da tako, da, nemoj da mi sve potvrđuješ, molim te, hvala ti. Sada radim ljudi moji, srce moje poludelo za svim. Šta da radim ljudi moji, ne mogu da zaznam.
si vidio kako Bosanac igra Zlatko Petrović? Pa mora, mora. Pazi, ovo je skup kadar. Viš, on kao da siti nešto, kao da trese nešto ovdje. Možda proso ovas ili nešto slično. On vodi žitarice. Jako, Bosanac joj hvala. I da potrese Snežanu. Ali dobro, to je njegov posao sad trenutno. A idemo dalje. Prelilo se srce moje, raspuklo od sreće. Jer prestati je da te voli, znam nikada neće. Prelilo se srce moje, raspuklo od sreće. Jer prestati je da te voli, znam nikada neće. Poludelo srce, kako da se smirim. Od ljubavi lude, ne mogu da živim. Poludelo srce, kako da se smirim. Od ljubavi lude, ne mogu da živim. Dobilice, da vidimo situaciju. 2, 2, 3. 4, 3, 4, 3, 5, 3. Vaše glasove, 5-3. Devojke. 5, 3. Po mišljenju našeg stručnog žirija, 5 tastera za takmičarku na poziciji 1, atomsku minu. I svega 3 tastera za Milicu Živković. Hoćemo odmah da pređemo na komentare žirija. I ovdje ćemo morati brze komentare, ali sad ću morati stvarno da gledam. Mili, izvoli. Evala da i neko moj pođe. Ja sam dao Atomskoj mini glas zato što stvarno napreduješ. Što pređeš? Stvarno napreduješ, ali moram ti kažem, imam sam jednog druga koji ne zna da kaže R, nego kaže V. I stalno je biro riječi koju normalno čovjeku teško izgovoriti. Ono, jo, vidi onu ribu sa škvrgama. E, zašto biraš Isuse i ovo, ono, Ninu Badrić, koja je strašna pevačica, si fantastično otpevala. Ali si našla pesmu za sebe. A Isuse je pesma za vrlo jedan specifičan tip vokala. Ja ne bi se nikad odlučio ako hoćeš da ideš u svoj maksimum. Ne valja ta pesma, jel? Ne, pesma je neverovatna, ali nije baš za Minu, ali za hrabrost i za napredak ja sam ti dao. Ne, imaš nešto, kažeš, tišina. Kaži. Pa volim. To je drugi razlog, da, to nema veze sa takvim. Šta, Sanja? Voli, voli. Da, a kad ide broj 2, mnogo grešaka. Dobro, da čuješ šta kaže Sneža. Ona nije dala glas nikom. Pa nisam dala glas jer smatram da ni jedna ni druga nisu za 6 glasova. Ja mislim da su bili. Zbog toga što je Atomska mina za koju sam uvek navijala i uvek davala glas u drugoj pesmi baš podbacila. Ali onako skroz. A što se tiče kandidatkinje broj 2, i prva i druga promaša. Ja mislim da je pogrešan odabir pesama. Znaš, pevala si željno, čekam tvoje pismo. Znaš, nije to to. Dobro. Izvini. Pa ja sam devojkama dala glasove iz čiste podrške. Mina mi nije bila večeras na kakvu smo mi Minu navikli. Tako je. Sad, ja mislim samo, dušo moja, da je to pogrešan izbor pesama. Prva je dobra, čak, ali Isuse nije. Ma nije mi to Mina, nije mi dala onu njenu energiju, ono da ona sija, blista, šefuje scenom. To od tebe se stvarno očekuje jer si ti takve standarde postavila nama. Sjajno izgledaš. Jesi za ovu scenu. Jesi za kvalitko. I za ovo jato, jesi, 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 jesi. Za tu baražu pokidaj. Pokide. I gledaj da ulaz u pesmu dotakneš ton. Na Isuse. To te je koštalo verovatno drugih glasova. Što se druge kandidatkinje tiče, meni si ti lepo otpevala drugu pesmu. Da. Tako da, samo hrabro i jako preslatke ste u baražu i trebate nam. Problem je, baš ono što je Sneža rekla, problem je prva pesma bila, da, dobro. Violeta? Da ne bi sad ja govorila prva i druga pesma, to su kolege već rekle, meni je Mina bila večeras bolja nego u prethodnim krugovima, po mom mišljenju. I tačno, to nije bilo savršeno, ali ti si, Mina, ovde jedna od boljih ženskih kandidata kada je posao u pitanju. I zato si dobila moj glas. I imaš moju podršku zbog toga, jer mislim da ti možeš fantastičan posao da napraviš na ovoj estradnoj sceni. A što se tiče kandidatkinje broj 2, nije bilo savršeno, ali podrška. Dobro. Hvala puno. George? Kandidatkinja broj 2, ja ću to formulisati jednom rečju. Dečije. Dečije. Amaterski. Kandidatkinja broj 1. Nastavi da se držiš te maksime. U životu sve podrediti onome za što si se uhvatila. To se vidi.
I isto se sa Violetom slažem. Ako bude bilo sluha, pod uslovom da ne razočaraš, ti si neko u koga treba uložiti. Tačka. Moraš da opravdaš ovo atomska. Bosanac? Pa možeš ti to. Pa evo, ja ću samo reći kratko jedna stvar. Možda se kosi sa nekim mojim principima glasanja, ali ja sam Mini dao, bez obzira na onu modulaciju koja je bila potpuno van intonacije, i u krajnjem slučaju modulaciju ko stavlja mora napraviti da se to producent napravi da te uvede, ali to nema veze. Međutim, ima par mesta koje ti kad si otpevala, ti si mene kupila. Pevaš švalerski. Op. Da, kao ono mesto niko ne vidi, ali ono ne vidi. Ma ti si ga urnisala si. Bravo, Bosanac, pedagoški. To je prava stvar. I tu se vidi tvoj potencijal za tvoje mlađane godinice, koliko imaš. Ohoho, možeš se i udat, nije problem. Ali bravo, to je mjesto gdje sam ja. A drugoj sam dao kandidatkinji. Đorđe, molim te, dozvoli. Ja se stvarno izvijem. Pa isključi se. Evo, ne govorim sad. Druga je bila odlična u drugoj pjesmi. Ja ne znam kako se pjeva druga pjesma, nek mi kaže Snježa. I nek mi kaže neko kako se drugčije pjeva, sem ovaj kompozitor koji je uživo. I on je u tome... Bravo, šta? Bravo. Kako? Ja ne mogu da ti kažem, mogu samo da ti otpevam. Ajde, otpevaj pa da ja vidim, da čujem. A ne treba, nećemo sad. Pa nemojte, molim vas, nemojte, molim vas da dijete, da dijete. Bravo, drago. Ne valja to ništa. Oludelo srce, kako da se smiri. Nije tačno. Od ljubavi lude. Ne, ne može. Nije, pogrešno. Oludelo srce. Kako nemoj da traumiraš. Nije tačno. Nemoj da traumiraš. Bežbati, Snežo, bežbati. Čak si ti bila ravna. Isključite žiru. Jesam, ja sam inače ravna. Ravna sam, jesam. Dobro, kemo, izvoli. Inače, sve mi je ravno. Snežo, dosta, izvoli. Šta? Kemo! Nažalost, teška srca, moram priznati da je dobrim delom žiri u pravu. Osim jedne osobe koja je očigledno u krinđu. Devojke, ja sam siguran da ćete dobro biti u baražu. Milice, pričali smo o pesmi Ja te pjesmom zovem. Sve što su zamerili su u pravu. Tek si zablistala u drugom refrenu. Ali pričat ćemo o tome posle emisije. Nisi se najbolje snašla. Druga pesma. Bravo. Dobro. Sanja. Hvala. Ovako, jedan, dva, da. Opet se radi o tome da imamo pretežno pop pevača kao što je Mina. I meni je jako hrabro uzeti pesmu kao što je Isuse, gde su jako izraženi ti kristalno jasni trileri koje ona izvela fantastično, po mom mišljenju. I verujem da je bila za prolaz, ja sam Snežana, apsolutno sam u saglasnosti sa vašim ocjenjivanjem, ali Mina, ti si meni bila strava večeras, lepa si kao lutka, skinuli smo naočare, mnogo mi se više sviđa bez naočara, tako da, što se tiče, moje očekivanja si ispunila. Kibobre, šta ti ja mi imitiraš, gledaj, on stop kad ja... Pa imitiram se! Pa skrećeš mi pažnju, ne mogu da se skoncentrišem na devojku. Ne mogu da se skoncentrišem. Pa tu se da se zabavim, dobro. Tako da, Mina, još malo da mi taj školski triler zanarodnjačiš i razgovaramo. Svakako se skroz u pravu za poslom, ima dosta potencijala. Druga devojčica je preslatka, baš sam Sale tu rekla, ličiš mi na Aleksandru Bursać kad se takmičila. Ista si devojčurak, slatki više štika sljedeći put da ti izduži nogu da izgledaš ko ripče. Čega ba? Ana, izvoli Ana. Molim vas, veliki aplauz za Sanju. Sanja, sjajna si, zaista. Hvala na ovim komentarima. Devojke, vaši mentori veruju u vas, verujte vas dve. Trebate nam i dajte sve od sebe da se družimo i dalje. Izvolite u backstage. Keva je u prošlom krugu doneo, slobodno mogu reći, neviđenu sreću svom kandidatu kada su mu sve lađe potonule. Dajte im sada veliki gromoglasni aplauz jer dolazi naš poslednji takmičarski par koga čine. Boban Bole Lazić ima 33 godine, dolazi iz Beograda. Njegov mentor je Keba. I tu je i Omar Džeferovski, 22 godine, Skoplje, Makedonija.
Njegov mentor je Đorđe, sa njim je radio i vežbao. I naravno mi željno iščekujemo da vidimo šta su nam oni spremili za večeras. Idemo. Evo ga, Boban Bole Lazić iz Beograda. Tata. Kaže, njegova sestra pokazuje njegove ćerki, tata. Ovde je supruga takođe Boletova pored mene. Daleko negde, ko zna gde. Tako se zove prva pesma, Slavko Banjac. Inače, Bole kod Ane, koja je opravdan odsutan. Inače, menje je Keba. Bilo je oštrih reči, prošli put manje više, da ga čujemo sad. Ženama svim, bio sam vatra, crni dim, bio i dar, a tebi stvar navike. Odavno znam, proklet je bio onaj dan, domaće vino, prvi put ti i ja. Daleko, negde, ko zna gde, ti ljubiš, a ja mrem i pijem kao lud, do neba traži put. Majko, još jednom rodi me, da vratim godine, pomozi sinu svom da opet nađe dom. Daleko, negde, ko zna gde, ti ljubiš, a ja mrem i pijem kao lud, do neba traži put. Majko, još jednom rodi me, da vratim godine, pomozi sinu svom da opet nađe dom. Jer je se spala. Ona je spremna za krevet. Jeste. Jeste. A ja prošli put smo radili u duetu ono... E se sećaš? A to je tata. Tata to ne radi. Tata... To ne, tata peva. A mi ovde u prati samo radimo to. Daleko, negde, ko zna gde, ti ljubiš, a ja mrem i pijem kao lud, do neba traži put. Majko, još jednom rodi me, da vratim godine, pomozi sinu svom da opet nađe dom. Pomozi sinu svom da opet nađe dom. Hvala, hvala Bobane. Iz Beograda se prebacujemo za Skoplje. Omar Džaferovski, pored mene je Petar, naš takmičar iz ove godišnje sezone. On je drugar Omarov, pošto Omar nema pratnju, on mu pomaže u navijenju. Zelena si rijeka bila, Zdravko Čolić, prva pesma. Omar u timu Đorđe Davida, da vidimo kako je to pripremljen stari hit Čolin iz 70. godina prošlog veka, kad ti još nisi bio u planu. Ne sam bio ni u. Zelena si rijeka bila, širila si svoja krila, mnogo više ti si htjela, ali ipak nisi smjela, o mala moja mala, još ne. Nosili te vjetri ludi, srcu što te silno ljubi, nosili te hladni vali, da bi mene tebi dali. Da se desi da
ako prođe on, da bude protiv tebe jedan dan. A možda budemo u duelu sledeći put. Može se desiti. Ništa, idemo dalje. Boban Bola Lazić ponovo. Pesma Marinka Rokvića I kad me svi zaborave. To je rešio nekako. Evo, Ćerkica se raduje kako idemo pesma. Znaš što da otviramo? Aj, sad ćemo da čujemo. Voli me uvek kao sad I kada ne bude mlad I kada dani ostave na mome licu tragove I kad me svi zaborave nemoj ti ruke pruži mi I kad me svi zaborave Konstatovali smo za vreme Zvezda Granda, on se zaljubio. I sve redom, zaljubio se, verio se, oženio, dobio dete. Sve, sve za godinu I po dan. Je li tako? Pa ja ništa od toga, već sam 11 godina ovde. Već 70 godina. Biće u meni obeža I kada postanem star I kad mi sede budu sve srcu ljubav goreće I kad me svi zaborave nemoj ti ruke pruži mi I kad me svi zaborave nemoj ti kraj mene ostani I kad me svi zaborave nemoj ti ruke pruži mi I kad me svi zaborave Međuvremeno tri glasa Ceca, Sanja I Bosanac A sad Cukić Dejan A šta da radim, obrada Azre Mislim originalno je Azra Pa je Cukić to onda obradio Mislim ja dobar pamtim A šta da radim Kad odu prijatelji moji Kad ode teba I kada koju Bacam moću I tako redom da Na javnim mestima s gitarom Naravno uvek neko prođe Čuje makar I kratom Ništa mi nije važno Našao sam dobar bende Ja bi samo da sviram Da se otkačim I to je sve Ništa mi nije važno Našao sam dobar bende I to je sve Mama A šta da radim Kad odu prijatelji moji Kad ode devojka na koju Bacam oči Svi mi stalno pričaju Zašto si nervozan Na šapu ču Šunje se prikradi Izbegavaj nebo Otkinut ću ti glavu Ništa mi nije važno Našao sam dobar bende Ja bi samo da sviram Da se otkačim I to je sve oh, Ništa mi nije važno Našao sam dobar bende I to je sve Da se otkači I to je sve wow! Evo ga šef šest Evo, Snežas bravo Uzdržana do samog kraja Ali na kraju Oba tastera pritisnuta I svih šest I za jednog I hvala za drugog lepo, hvala kandidata najveć. Bravo Mare Još jedno natpevavanje Još jedna prilika
da se izborite za direktan plasman u naredni krug. Imali ste sasvim dovoljno vremena da se dogovorite sa svojim mentorima i odluka je pala na koju pesmu, Bobana? Tužno leto, Toma Zdravković. Dobro, stalo neke baladice. Dobro, dobro. Omare? Ja ću da pevam pesmu Majko od Ake Arahimovskog. O, lepo, lepo. Izvolite i želim vam naravno puno sreće. Proveli smo leto, zajedno smo bili, šetali kraj mora i sanjali snove, a more ko more, nemirno i plavo, kao kosa tvoja, kao oči tvoje. A more ko more, nemirno i plavo, kao kosa tvoja, kao oči tvoje. Evo već je jesen, a tebe još nema, sigurno si negde novu ljubav srela, a ja sivu jesen zamenih za leto, pa proklinje more i to tužno leto, pa proklinje more i to tužno leto. Hvala lepo. Majko, bidi spokojna, bidi srekna, bar to ti godožam. Me nauči slobodno da živeam, da sonuvam do deka sum živ. Imam krila da letam gore nad ovoj tažen svet, sakam do sonce to da sve da pevam do posleden stif. Imam krila da letam gore nad ovoj tažen svet, sakam do sonce to da svetam, da pevam da me čuje cela vselena. Hvala. Žiri je čuo akapela oba kandidata i ja bih molio samo da im ugasite tastere, tako je. Tako da mislim da možemo da glasamo, da je žiri spreman. Idemo, 3-4 sad. Situacija je više nego jasna. 5 tastera za Omara i direktan prolaz u naredni krug. Bobane, čekate baraž. Još malo. Neću ni mentore ništa da pitam. Bobane, što se mene tiče, bio si dobar, ideš u baraž, a tebi čestitam prolazak u deveti krug. Hajde. Hvala puno. Hvala, hvala svima. Svima. Hvala. Ništa ja to više ne bih dodala. Samo bih vam poželjala srećan put do backstage-a i pripremu za baraž koji nam sledi za nekoliko trenutak. U nastavku našeg muzičkog programa ugostit ćemo jedno drago lice Grand produkcije. Nekadašnji takmičar večeras će nam prezentovati svoju novu pesmu. Veliki aplauz za Stefana Kosmajca i njegovu novu pesmu pod nazivom Ljubičica. Uživajte. Jesi mala
ceo svet za tebe da čuje. Aj, zbog tebe sam poludeo, znaj. Šampion, šampion, leti ljubičica kao avion, a ja mogu prve klase. Ženit ću te mala, kajde spremaj se. Ženit ću te mala, kajde spremaj se. Jesi mala kao čokolada, najlepša si devojčica grada. Voleću te čuvati ko Boga, bićeš mala deo srca moga. Aj, zbog tebe sam poludeo, znaj. Šampion, šampion, leti ljubičica kao avion, a ja mogu prve klase. Ženit ću te mala, kajde spremaj se, ženit ću te mala, kajde spremaj se. Kosmajac koji se takmiči u Zvezdama Granda. Zdravo, Kosmajac, zdravo, dobroveče. Dobroveče, direktore. I si dobar, večer. Kosmajac, jesi? Opet sam upatila trema, evo, pogledaj. Jel tako? Opet, znači, katastrofa. Mi se sećamo Kosmajica iz davnih vremena, ono kad je pričao, se zabavljao s nekom devojkom 10 godina starije od nje, koja je imala, ne znam, i decu, ali sve to prošlo. I Kosmajac se umeđu vremenu oženio. Tako je. I si dobio i dete. Dobio sam sina, tako je, pre neki dan. Tako je. Kako se zove? Vasilije. Vasilije! Tako je. Bravo, Kosmajac. Dobro nam došao. Ej, odlična ti je pesma. Moram samo da kažem da je ovu pesmu radio ko? Vladan Stojković, aranžman. I muziku. I muziku, tako je. Bojan Ležajić radio tekst. Tako je, Bojan Ležajić. To je to. Naš Vladica, evo ga ovde sa harmonikom. Inače, on priprema ove matrice zajedno sa još jednim našim Darkom, koji to sve rade godinama u Gram produkciji. Kosmajac, dobra ti je pesma. Bravo, majstore. I veliki aplauz i za Vladicu i za Kosmajca. Hvala, direktore. Živjeli. Hvala.
oženjen sam, ako momak živi, drumovi su moje ulice. Dok me ima, neću da se smiri, jednom bojem, bojem za uvek. Nemoj, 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 druže, života ti tvoj. Nemoj, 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 tako da pričaš o njoj. Neću, neću, neću ništa o tome da znam, da o nikom u životu nikad. Ne zameri ovoj zveri što sve su meni baš po meri. Pa para me svu, para vid me i nju. Ko može sa to da mi zameri? Zato ne zameri meni ti. Sve stare ljubavi i život moj, sva moja sjećanja. Na sve je to ništa, od kad sam tvoj, kažem bez kajanja. A rekli su za nas da srna i vuk ne idu zajedno. I kad me svi zaborave, nemoj ti ruke pruži. Zaborave, nemoj ti kraj mene ostani. Ajmo! Sve ste čuli, sve ste videli, dragi gledalci. Nekako ćemo u ovom osmom krugu, odnosno ja lično, da se izborim kako tako. Mislim, zaista svi manje više dobro pevaju. Ljube familiju. Tako će biti i sledeću subotu. Hvala. Ali onda kad dođe deveto kolo, koga izbacite? Pa 10. kolo, pa 11. pa 12. krug, pa 13. Vojo, ko je prošao direktno? Da, evo, Sale, imamo njih sedmora koji su direktno prošli iz 8. kruga. Da ih pozdravimo još jedan od poštovani gledalci. Oni su Rije Dragmanović iz Donjeg Vakufa, Bosna i Hercegovina, u timu Viki Miljković. Potom Miki Sekulovski iz Velesa, Makedonija, u timu kod Ceca Ružnatović. Antonija Čerkez, Široki Brijeg, Bosni i Hercegovina, u timu kod Bosanca. Mirza Pandur iz Sarajeva, u timu Snežane Đurišić. Šela Zonić iz Tuzle, u timu kod Ceca Ružnatović. Save Dželo Zenica, u timu kod Dragana Stojkovića, Bosanca. I imamo Omar Džaferovski iz Skoplja, Makedonija, u timu Đorđa Davida, a sada preostali. Jer ti nije lako, jel? Ha? Nije ti lako. Ja bih najviše volio dođe keba pa da to uradi. Keba? Da. Ali dobro. Da ti uradiš tome što saša. Ovo je neverovatna stvar. Prvi put od kad radimo ovaj baraž, da je kompletan žiri ovde i da... Da, da, da. Dobro. Ajde, prvo ćemo devojke. Ajde. Au, kod muškaraca mi je problem veliki. Uf, kako je ovde problematično. Dalje ide u deveti krug. Dalje ide u deveti krug. Kandidatkinja pod rednim brojem. Pod rednim brojem, rednim brojem. Tri. Dobro večer, blagodaram na site, hvala svima. Ja sam Andrijana Petrušavska, 24 godine, dolazim od Skopje, Makedonija. Be blagodaram. Izvoli, tvoj mentor Mili, dobro te spremio. Dalje ide u deveti krug. Moram da vam kažem, ove godine za finalista imamo posebno iznenađenje i veliki ulog, da znate. Zato što ćemo sasvim drugčije da radimo sa nekim kandidatima i to će biti potpuno jedan nova forma, tako da da vidim ko će imati sreće, znanja. Dalje, u deveti krug, ide kandidatkinja pod rednim brojem, jedan! Uh-huh.
hvala puno svima. Ja sam Aleksandra Ivanov, dolazim iz Kruševca i hvala vam najljepše. Da, Snežana kaže nemoj da ljubiš kandidate, čujem. A... Ne treba, nego Ivana prilazi, o, samo što nije, ajde, ja izvoli Ivana, ajde. Dobro, dalje ide kandidatkinja, pod rednim brojem, pet! Hvala publici, najlepše, evo sad sam čula da uzvikuju pet, jedan aplauz za publiku, može... I dozvali smo Isusa, hvala Bogu, Atomska mina, 22 godine, iz Beograda. Ljubim vas. Hvala. Dobro. Marija nije tu, ali tu je Sanja Vučić. Da. Dalje ide kandidatkinja pod rednim brojem, dva. Hvala puno svima, ja sam Adela Smajlović, dolazim iz Srebrenika i hvala puno. Dobro. Četiri ili šest. Vanja i Milica, dve divne devojke, nažalost, moramo od jedne da se oprostimo. Deveti krug, ide kandidatkinja, pod rednim brojem, četiri! Milice, meni si bila dobra, ali nekako, kad uzmemo sve ove emisije unazad, nekako mi je Vanja bila stabilnija, tako da možda sledeće godine. Slažem se. Hvala svima puno. Ja sam Milica Živković, dolazim iz Bratunca, imam 19 godina. Tako je, 19 godina, pred tobom je vreme. A, u deveti krug ide. Hvala vam. Samo da poručim moje mami da sam dobila opkladu. I da, mora da dođe u sledeću emisiju da me gleda, pošto da sada nije došla. Želim bi da se zahvalim Snežani, hvala vam mnogo. Moje ime je Vanja Jovanović, dolazim iz Banatskog Karlovca i imam 22 godine. Hvala vam mnogo. Ovo je preveliki uspeh za mene. Hvala, Vanja. A sada... Au, napeto! A sada... Pojma nemam. Dobro, ajde. Idemo redom. Dalje ide kandidat pod rednim brojem, osam! Hvala puno, Saša, hvala divnom žiriju. Ja sam Elsan Pilica, imam 26 godina i dolazim iz Bilog Polja iz Crne Gore. Hvala još jednom. Mentor Violeta. Dalje ide kandidat pod rednim brojem, deset! Hvala žiriju, hvala publici i naravno direktoru. Ja se zovem Dino Suljić, imam 26 godina, dolazim iz Zenice. Pozdrav svima. Bravo Dino, mentor, hvala, pridruži se Cet. Ovde drugaru i drugaricama. Dalje ide kandidat pod rednim brojem, sedam! Hvala puno svima, moje ime je Dejan Dačević, dolazim iz Čajnića, imam 24 godine. Hvala puno divnoj publici i žiriju, naravno. Mentor Marija, odnosno Sanja Vučić. Vas dvojica, sedite ovde na sredinu, da vas vide. Jel bi voleo da ideš dalje? Da. Da. Boki, jel bi voleo da ideš dalje? Pa ipak mislim da mi je ovde mesto, pošto sam u prošloj emisiji rekao da mi nije, mislim da mi je ovde mesto. Idem da... Ti si broj... Ko je za broj 11? Ko je za broj 9?
verujte mi, ja ovde ne mogu se odlučiti. Jedan može da prođe, ne može obojica, odnosno ne mogu obojica. Nažalost, to je moglo u onom prošlom krugu, prošlom kolu, sada ne može, samo jedan može da prođe. Meni su dobri i jedan i drugi. Pošto ne mogu da se odlučim, gospodo, radit će žreb. Moram da shvatite, ali shvatite i da sećam se na nekim prvenstvima svetskog fudbalskog prvenstva, isto je radio žreb, to da znate. Prema tome, ovo nije ništa novo. Meni je dobar Boban, a mi je dobar i Lazar. Lazar će biti jedan, Boban će biti dva. Momci, nek vam je Bog u pomoći. Visoko, visoko baci. Biće najviše što može. Zarotiraj. Dobro večer svima, moje Lazar, ime je Lazar Živanović, imam 29 godina i dolazim iz Beograda. Lazara se opraštamo, šta da radim? Izvoli. Ovo je bilo Mihajlović u sredinu, na kocku. Hvala publici, hvala žiriju, hvala najlepše. I na kraju morao je i taj magični žeton da se okreće. Toliko Popović nije znao koga će, šta će. Valjda mu je sada savest mirnija kad je sreća odlučila. Sigurno, ovako je sigurno mnogo, mnogo, mnogo lakše. A mi sada možemo da zaključimo ovaj osmi krug. Poznato su imena svih takmičara koji su se plasirali dalje, tako da čekamo vas naredne nedelje u devetom krugu sa možda i nekim novim pravilima. Vidjet ćemo. Nikad to nije. Ja, mi da se zahvalimo našim prijateljima. Moja zahvalnost odlazi za onog ko hoće da bude fini, tu je Barbolini. Ako želite da se kvalitetno muškarci obučete, kompanija Barbolini vam stoji na raspolaganju. Modni studio Ermanas, one su zadužene za ovu moju haljenicu, za šminku, ši make-up i naravno za moju frizuru Hair Studio by Marina Popović. Hvala vam! Dakle, Ana, da vidimo ko su još tu naši prijatelji. Prijatelji emisije Vitalisa Venogel, koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne substance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama uz Venogel, vaše će noge biti lepe, lake i negovane. I ove sezone kompanija Moravka je prijatelj emisije. Kafe, kafica i wafer napolitanke su pravi izbor za one koji traže više od svakog trenutka. Probajte! NTV Plus za sve naše ljudi u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala na svim uređajima uživo 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelj emisije je i Vitalisov sports krim koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports krim sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Prijatelj je i Jamajka, tako daleko, a tako blizu. Energetsko piće sa tutti frutti ukusom. Inspirišite se jakom energijom, podignite vaš tonus, Jamaica Boost Your Spirit. Autočačak, generalni uvoznik brenda Škoda za Srbiju i Crnu Goru, pobedniku takmičenja Zvezde Granda dodelit će automobil Škoda Kamić. A mi vama uručujemo, Ana i ja, jedan lep, lagani, topli, ljudski pozdrav. Tako je. I ne znam, mislim da treba da pobenemo, jer ipak samo 20 godina trajemo da vas čekamo naredne nedelje u isto vreme, u prime time-u na istom mestu. Ljubimo vas, laku noć!